Dobro reče Ćirilica. Neki bi da Srbiju zaustave, da Srbija stane. Oni kažu prvo da stane, pa kad mi dođemo na vas ćemo pokrenuti ponovo. Palma, ti si čovjek koji je dugo i privatnik i vredan čovjek i radan. Prošao si sve, prevalio si preko glave. Kako gledaš na ove koji bi da zaustave Srbiju? Kažeš, šta će nam putevi, šta će nam fabrike, šta će nam metro? Pa vidite, na sreću građana Srbije ne odlučuju oni, već građani. I građani Srbije nisu neko ko zaboravlja vreme kada su oni bili na vlasti. A koliko su dobri, pokazuje se i pokazalo se da iz jedne partije koja se zvala Demokratska napravljeno 6 partija. Evo imamo očigledan primjer sada oko predsjedničkog kandidata Srbije. Đilas je za Ponoša. Vuk Jeremić nije izašao iz njegove partije. Na kraju, a možda i jeste sad. Poslije... A ko zna, na kraju se ispostavilo, eto, prihvatio i on. Znači, nije to interes građana Srbije, već interes pojedinaca koji čine te partije i tu koaliciju. Za mene je neshvatljivo da neko ko ima i hrvatski i srpski pasoš bude ne predsjednik Srbije, nego kandidat za predsjednika Srbije. Imajući u vidu da je njega, odnosno tog gospodina Ponoša, smenio Đilas, Vuk Jeremić, kada su bili u Demokratskoj stranci. Vuk Jeremić ga je prihvatio, a smenio su ga Šutanovac i Boris Tadić. Pa bio je on tada ministar inostranih poslova, Vuk Jeremić. I on ga je prihvatio kad ga je Šutanovac izbacio. Pa znate šta, može da ga prihvati neki kolektiv za, ne znam, nezbrinutu decu ili nedorečene ljude ili već ne znam koji termin da upotrebim, ali očigledno on nije bio niti će ikada biti pravi predstavnik srpskog naroda. Zato što njegova shvatanja i ideologija koja po meni posljednjih 10 godina, odnosno posljednjih 20 godina u Srbiji ne postoji, sada postoji samo interes pojedinaca. Ali šta oni da pričaju građanima Srbije? Da će oni da asfaltiraju, ne znam, 5 kilometara više puta. Neće uopšte da asfaltiraju. Da će, ne znam, oni da vrate ono vreme koje je bilo nekada, kada je u pitanju vojska Srbije i ono što se zvalo oružje, gde su stopili i topove i haubice i sve ono što je bilo teško oruđe, gde su otpustili iskusne oficire, generale, samo zato što su oni branili srpsku teritoriju od NATO agresora. I čak su ih i hapsili kao ratne zločince. Oni sad govore o Košarama, a mi smo tad imali sud za ratne zločine u Beogradu, koji se takmičio sa Hagom, koji će više uhapsiti srpskih oficira i generala i poslati ih na robiju. Pa vidite da taj sudija za ratne zločine ostao još na toj funkciji, on bi uhapsio i tebe, i Bokana, i mene, i ova dva gospodina koji su večeras sa nama, jer on, onaj termin gde se koristi strani plaćenik, domaći izdajnik i tako dalje, on je sve Srbe kaznio i bez materijalnih dokaza i osudio. Ali manje više to nego što je slao i lažnu dokumentaciju Haškom tribunalu, prikupljao lažne svedoke koji su menjali svoje iskaze kada su bili zakazani pretresi i kada su morali da se suoče za Srbima koji su optuženi u Haškom tribunalu. Haški tribunal je sud koji je napravljen za Srbe. I tamo se samo Srbima sudilo. I 1000 i nešto godina su osuđeni Srbi za razliku od Ante Gotovine koji je počinio genocid kakav se ne pamti posle Drugog svjetskog rata. Pa onda imamo... I Naser Orić, i Haradinaj, svi su oni oslobođeni. Mi ne kažemo da nije bilo žrtava i na jednoj i na drugoj strani. Ali kako je nastala Srebrenica? Selo Kravica na Badnje Veče je uništena, ubijeni su starci, žene, deca i tako dalje, Bratunac. I onda se desilo to što se desilo. I ovi sada koji žele da se vrate na vlast, oni bi uveli ovde u Srbiji ko kaže i negira da je bilo genocida, nije bilo genocida u Srebrenici po meni, da
svi oni koji bi to negirali, bili bi uhapšeni. Čak je donet bio zakon, jedan u parlamentu, 2011. I čak je ovaj Incko, kad je donosio zakon o zabrani negiranja genocida u Sarajevu, rekao da je prepisao taj zakon iz srpskog parlamenta po nalogu Evrope i Brisela, mi smo morali da usvojimo taj zakon. Ali vi, Mariću, pratite to. Ko su sada savjetnici, biznismeni i ko pomaže kosovskim Albancima? Oni koji su bili sudije Haškog tribunala. Supruga Toni Blaira i advokat, ona je branila i Haradinaja kada je bio uhapšen u Francuskoj i znamo šta se desilo sa Haradinajem i šta je ishod suđenja u Haškom tribunalu. Tako da, građani Srbije, siguran sam da neće napraviti takvu grešku, bez obzira što oni svakog dana izmišljaju afere i nigde na svetu se ne dešava da vi ne čujete program. Šta je to što su uradili, šta je to što će da uradu u narednom vremenskom periodu, a da neka treća tačka vaša bude upravo to, eto, ovaj je ukrao on, ovaj uradio on. Ali Palma, čuo si ti, neki od njih kažu isteraćemo kineske i ruske investitore, a oni neki drugi kažu isteraćemo sve investitore iz Srbije i nemačke, italijanske. Kako ti razumeš to kao privrednik? Koji se bori da dobije fabriku, da zaposli ljude u Jagodini? Srbija pokušava da dobije više investicija nego sve zemlje u regionu zajedno. Ali Srbija nikada nije bila popularnija u međunarodnim odnosima nego posljednjih 10 godina. Pazite, mi imamo toliko nemačkih fabrika i preduzeća u Srbiji da je zaposleno oko 75.000 Srba, odnosno građani Srbije rade u tim nemačkim fabrikama. Znači, oni su došli iz najmoćnije evropske države u ekonomskom smislu u jednu malu državu. Zašto su došli ovde? Stabilnost dinara, kurs evra, međunarodna popularnost, politička stabilnost. Prvi put se dešava posljednjih 10 godina da od predsjednika Vučića, moram da kažem i Dačića, kada je bio ministar inostranih poslova, i još nekoliko ministara, da ono što se priča u Srbiji, to se priča i tamo. Kada odu istu priču, za razliku od onih pre, gde su jedno pričali u Nemačkoj, drugu u Americi, a treće kad se vrate u Srbiju. I mnogo stvari je urađeno, a da međunarodna zajednica na čelu sa Amerikom, pazite, naša delegacija na čelu sa predsjednikom Vučićem ode kod Bajdena i kaže, skinite 10. tačku gde tražite od nas da priznamo... Kod Trumpa je to bilo. Kod Trumpa, da, kod Trumpa. Kod Trumpa. Pa ko bi to smeo da kaže? I šta smo doživjeli? Ništa. Mora da se poštuje neko, nije tako zvano, nego međunarodno pravo jedne male države. I sad uporedimo Briselski sporazum i sve ono što su nas naterali da potpišemo. A ko je prvi potpisao Briselski sporazum i ko je razgovarao? Upravo bivša vlast. I pazite, ja sam čuo jutros u vestima da ova dva gospodina, ovaj što ima ime kao oni, da vam ne napravim problem, onaj Escobar, kako već se zove, kao ono svetsko ime koje je poznato. Dobro, evo u Crnoj Gori, kaže, što nam niste poslali Pavla Escobara. 3 dana oni, kaže, bit će na Kosovo i Metohije. Ej, 3 dana, bre. Pa šta radiš 3 dana? Šta da ubeđuješ ti kosovske Albance? E sad, da ti veruješ da oni mogu... Kad ste vi zajedno napravili tekst u Briselu sa njima. Da postoju potpisani Briselski sporazum zajednicu srpskih opština. Ne samo to, da oni ne postoju ono drugo. Ne znam, ne možete srpskim tablicama da uđete na srpsku teritoriju, jer mi, ako gledamo i rezoluciju 1244 i Briselski sporazum, nigde, ni u jednoj tački ne stoji da je Kosovo nije sastavljeno. Pa, da li ti veruješ da Kurti može ovako da se ponaša ako mu oni nisu dozvolili? Da oni njemu prete i da on se ponaša ovako? Ja mogu da kažem da nikada neće zaraditi Rusija i Amerika. Nikada. I da su to jednostavno neke pretnje, demonstracija sile i moći i u ekonomskom smislu. Ko sme da napadne Rusiju kada Rusija ima gaz, kada Rusija snabdeva 60%
Evropu i još mnogo država i tako dalje. Ali samo još jednu rečenicu da kažem. Evo da se podsjetimo šta su Amerikanci radili Iraku. Kaže da ih oslobodimo i Libiju. Od čega? Od viška nafte. Od toga su ih oslobodili sigurno. Danas i posljednjih godina više su u jednom danu pogine i u Libiji i u Iraku nego za vladavine Sadama Huseina 20 godina i sve ono što se dešavalo. Ko je najveća žrtva? Građani tih dve država. U tim zemljama se živelo snošljivo, ljudi nisu nikud odlazili, imali su kuće, imali su sve, a sad su milioni izbjeglica koji kucaju na vrata Evrope. Jer su im zemlje uništene. Uništene su im zemlje, ali Nemačka ima veliku odgovornost. Oni su se preračunali kada je u pitanju broj azilanata i nisu očekivali da će toliko azilanata tražiti da ode u Evropu. Čak smo i mi morali da budemo ta sigurna kuća, mislim da tako je nazovem, za te azilante. I siguran sam da smo mi najbolje uslove dali azilantima, jer su sve to Srbi doživjeli i u Hrvatskoj, i u Bosni, i na Kosovo i Metohiji. Bokane, da li ti vidiš neku poruku od opozicije? Da li su oni tek tako izabrali Zdravka Ponoša, nekadašnjeg načelnika generalnog štaba? Evo vidimo šta o njemu govore i ministar odbrane Šutanovac, i Boris Tadić, predsjednik. Boris Tadić je rekao da on zbog bruke zemlje ne sme da kaže šta je uradio Zdravko Ponoš, on je bio inženjer specijalista za prisluškivanje. Šutanovac je otkrio da on imao jedan specijalni prisušni uređaj s kojim je prisluškivao i Borisa Tadića i Ministarstvo odbrane i da je to prosledio Britanskoj ambasadi, da je išao od diplomate do diplomate i govorio o Srbiji sve najgore. Ali ovo je poruka, mi smo za NATO. To je poruka opozicije. Pa posle petooktobarskog prevrata, akteri koji su preuzeli vlast u ime Zapada, kao neka vrsta njihovih privremenih administratora, okupatori, guverneri. Ni želeli suverenost. Oni su samo želeli da imaju dovoljno dobre uslove da mogu da u ime tog moćnog Zapada vladaju Srbiju koju su okupirali i da gaze Srbiju i da je kažnjavaju. I oni su bili, u prvoj fazi oni su bili nadobudni, nadmeni, oholi. I onda vremeno, kako se pokazivalo da zaista Zapad nije mrzeo Srbiju zbog Miloševića, već je mrzeo i Miloševića i mnoge među nama zbog Srbije, oni su polako prestajali, izduvavali su se ti baloni njihove nadmenosti, oni su polako shvatali da narod njih ne želi. Da oni mogu silom ili nekom velikom lukavošću da privremeno vladaju, ali da to neće trajati do veka. I pokazalo se i kao što je to sada tako. Tako da oni sad imaju u sebi jednu šizofrenu prirodu. S jedne strane, oni su i dalje bahati, jer iza njih stoji velika moć. Stoji i dalje vladajući Zapad. I stoje sredstva koje su međuvremenu prikupili. Stoji ta organizovanost vojnička, kasarnska, koju je Zapad sa njima uspostavio. Taj nevladin sektor koji praktično pokušava da iznutra preuzme ministarstva. A s druge strane, oni shvataju da nemaju nikakvu šansu. Ni na kakvim izborima, sem ponekim gradskim izborima, gde je urbana svest građana jača od realnosti, jača od srpstva, jača od patriotizma, jača od interesa tih istih građana koji glasaju, nego tu postoji taj moment iz kafića, taj moment, ma neće ti seljaci nama da vladaju. Ta nadmenost urbanih ljudi nad narodom i prezir prema narodu, on može da im bude od neke pomoći. Inače, van toga oni ništa ne mogu da urade. I pošto su shvatili da ne mogu svojim kandidatom da se približe vlasti ni za milimetar, onda su oni rešili nešto drugo. Ako već ne mogu da imaju kandidata za koga će glasati građani Srbije, a i onda da imaju kandidata koji će biti poruka Zapadu. Poruka Zapadu. Za razliku od Vučića koji promoviše vojnu neutralnost, koji kaže ne u NATO na svoj diplomatski vešt otmen način, on kaže to, ne u NATO, to potvrđuje. Tako da s te strane oni sad daju poruku Zapadu da u NATO. Mi ćemo odmah ući u NATO. Ako već ne možemo da odmah priznamo Kosovo, nezavisno Kosovo, iz demagoških, političkih, ne znam kakvih razloga, aj za početak progurat ćemo
od početka odnos prema NATO-u, gde će NATO biti taj gospodar života i smrti Srbije, jer smo videli u Crnoj Gori kako sve njihove litije, sve njihove potrebe, želje, hrabrost padaju u vodu pred tim što su članice NATO-a. I kao članice NATO oni ne mogu da promene kurs svoje zemlje koja ide u savez protiv Rusije. Bez obzira na to što oni mislili. I kogod ne zastupa striktno NATO kurs, on je zabranjen i ne može da bude u vlasti u Crnoj Gori. I pored svega, mi nismo u toj poziciji. Mi imamo tu količinu suverenosti. Oni hoće kao u Crnoj Gori, kad Gabriel Escobar kaže vlada u Podgorici je pod kontrolom Amerike. Mi odobravamo svakog ministra koji treba da uđe u vlast. Za sada Demokratski front Srpske stranke nisu naši partneri. Oni treba da se dokažu. Oni su uspostavili sljedeći model. Samo na nivou korupcije i ko je veći kriminalac, možete da imate neku vrstu slobode. Sve drugo je zauzeto. Odnos prema Rusiji, geopolitika, odnos prema Kosovu, rezoluciji o genocidu, takozvanom genocidu u Srebrenici, ulaz u NATO pakt. To je sve nešto što je nesumnjivo i ne dolazi u obzir da se promeni. I to je ono što je jezivo, da oni 95% svoje nekakve državne vlasti i odluka, narodnih odluka, unapred imaju blokirane. I oni barataju sa 5% od tih 100% ukupnih. I to je ta strašna sudbina njihova. E sad, poruka iz Beograda, i mi ćemo, kao i Crna Gora, da vam prepustimo 95% svega što je naša budućnost, a vi nam dajte tih 5% da se svađamo oko opština, oko, ne znam... Da uzmemo neku paru. Oko toga da li će se zidati ovo ili se neće zidati ono i tako neka... Deni, ti vidiš ovu poruku da NATO Ponoš? Je to smišljeno? Pa ja mislim da Ponoš je pre svega kandidat koji služi kao smokvin list Dragana Đilasa. Đilas je time pokazao da ne želi da preuzme političku odgovornost i pronašao je čoveka koji mu se na prvi pogled učinio, ajde da kažem, nekim preko koga će prikriti nemoć. Ponoš je oficir bio, načelnik generalštaba, zna se dobro da kod nas među društvenim institucijama vojska je i takako respektabilna. I onda možete da napravite, ajde da kažem, kampanju sličnu onoj koju su Amerikanci, recimo, probali Republikanci da vode za Colina Powella. Doduše, ona nije uspela, bez obzira na to što je Powell bio načelnik generalštaba u vreme pustinjske Oluje. Ne, drugo su Eisenhower, Colin Powell, to su ratni generali koji su na frontu se dokazali. Takođe, na primaries, ja mislim, svojevremeno se pojavio Wesley Clark, koji je bio glavnokomandujući NATO za Evropu, međutim, on je isto tako loše prošao. Tako da, ja mislim da su oni pokušali to da iskopiraju sa Ponošem, pokušavajući, naravno, da kroz taj, ajde da kažem, ja govorim sad o ovom imidž delu. Dakle, oni su probali to, s jedne strane, da se poigraju s tim autoritetom vojnog lica, zbog statusa vojske u javnom mnjenju, a onda su na to uveli ove, ajde da kažem, nazovi demokratske oblande. Dakle, to je sad neki čovek koji je bio, jeli, savjetnik Vuka Jeremića u Ujedinjenim nacijama, bio je u vreme vlasti demokratske stranke, dakle, u vreme kada je navodno bila demokratija, evroreformizam i tako dalje. I to je onda pokušaj, nije potrošen u medijskim ovim sučeljavanjima, nisu vođene neke negativne kampanje protiv njega, a čitava ova priča o NATO-u, o njegovoj sklonosti da prihvata, ne znam, te sugestije koje dolaze iz Monsa, gde je komanda NATO u Evropi, to je nekako stavljeno po strani. E sada, pojavio se naravno i glas onih koji su sa Ponošem sarađivali, i to neposredno, dakle, s jedne strane bivši predsednik Tadić, s druge strane bivši ministar odbrane Šutanovac, i oni su najbolji svedoci o tome šta je zapravo Ponoš radio. Tadić je rekao, ja sam ga postao, ja sam ga smenio. Pa to je, kako da kažem... I kaže, on je NATO ekstremista. To je, nema sad ovde niko od nas mogućnosti da bude precizniji. Nismo mi merodavni da... Niko ne može da bude precizniji od nas ovde, koliko nas je petorice, koliko su precizniji oni koji su s njim neposredno sarađivali. Ne mogu ja da znam bolje kakav je on kao operativac u vojnom smislu te reči, kakvog je integriteta. Mi obični građani iz njega znamo na frontu jedino kad je sekao kablove
za nezavisni studio B i B92. Mi ga iz tog perioda znamo. Pa, ne znamo moguće, neku bitku veću u njemu. Pa, da, ali pazi, on treba da pobedi navodno na izborima, a Colin Powell nije mogu da dobije, koji je dobio, jeli, Pustinsko, Irakom, ovaj, nije mogu da dobije nominaciju za Republikansku partiju. Dakle, ti imaš s jedne strane ovog oficira koji seče kablove, a s druge strane ovog koji pobeđuje u ratu. Dakle, ja mislim da je to sa Ponošem jedno iznuđeno rešenje i dokaz u stvari da čitava ta politička opcija i nema kandidata. Jer da imaju kandidata, on bi verovatno bio tražen među ljudima koji pripadaju nekom nepolitičkom, a popularnom svetu. I onda, pošto nisu mogli da ubede nijednog, ne znam, bivšeg sportistu, čak se pominjao Vladika Grigorije, pominju se neki glumci, pošto svi oni rekli čekaj, ne. Čekaj, oni kad u Ukrajini pobedi Zelenski kaže da daj nekog glumca, Sergej Trifunov. Ajde, vidimo, ne znam, Bjelogovića ili nekog. Kad uspeju neko, Litije u Crnoj Gori, ajde, daj probamo, Vladiku neko. Daj Vladiku. Pa, slušaj, nije mnogo to inventivno. E sad, ono što je tu sa meni s nekog političkog aspekta i marketičkog aspekta nejasno, je kako je to ipak jedna grupa ljudi koja u politici više od 15 godina, došlo do zaključka da se instant prave kandidati. Da sad ti za 45 dana koliko ima do izbora, sad misliš da ćeš od Ponoša da napraviš nekoga ko će kao da uđe u drugi krug. I stalno je tu neka mantra drugog kruga. Pa kad gledaš kako su formirane ličnosti koje su unosile preokret u srpsku politiku, pa to su ipak bile formirane ličnosti. Vojislav Koštunica je 8 godina vodio jednu Demokratsku stranku Srbije, bio parlamentarni zastupnik, čak i pobedio 90. godine na onim većinskim izborima na opštini Stari Grad. Tomislav Nikolić, pa on je imao pre nego što je postao predsednik Srbije 2012. godine, on je imao karijeru koja je trajala skoro 20 godina, bezmalo 20 godina. Aleksandar Vučić, koji je 2017. godine postao predsednik Srbije, pa on je imao 25 godina karijere pre toga. Dakle, sad odjednom, pravo iz, ko grom iz vedra neba, što bi se narodski reklo, sad odjednom neki Ponoš, gde onako površno su, ja mislim, zbrajani ti ta dva momenta, kao sad je on neki čovjek nekog doba demokratije i on pripada kao vojsci, pa ćemo mi to da upakujemo kroz balone, kroz neke slogane i od njega ćemo da napravimo nekog čoveka preokreta. Meni to tako površno izgleda, a sve ove priče o kojima su sagovornici moji prethodni uvaženi govorili i ti, najbolje možemo da proverimo kod Šutanovca i kod Tadića. Mislim da su oni vrlo informativni kada je reč o izjašnjavanju o Zdravku Ponošu. Kakva je poruka Zdravku Ponošu? Je to ponuda NATO-u? Ja ne znam. Malo mi je zanimljivo to sad kako se sve to spaja. Ja, jedan od retkih načelnika generalštaba iz tog perioda gde nisam vodio studente je bio Ponoš. Nekako je arogantan, bio je nepristupačan i ja nisam imao želju neku i nemam neke afinitete prema čoveku, ali ja znam ono što znam, a to znam da je bio načelnik generalštaba, da ga je smenio Dragan Šutanovac, koji je apsolutno evroatlantske orijentacije uvek bio i dan danas. Kad je smenjen, naše utočište kod Vuka Jeremića u Ministarstvu inostranih poslova kao državni sekretar, gde je nikada više antagonizovano Ministarstvo inostranih poslova Zapadu nego u doba Jeremića, koji posle toga prelazi u Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija, vodi Ponoša i Jevgenij Maksimović Primakov mu je isto savjetnik jedan u to vreme. Govorim, znači, te spojeve koje mi pravimo ja ne vidim tako, iskreno. I ne vidim da on impresionira bilo koga na Zapadu. On je sve vreme lojalista bio Vuka Jeremića do ovog trenutka, kad vidimo da je pre svega lojalan verovatno nekim drugim elementima koje Palma evo pokazuje, ja, nameće se, šta drugo? Vuk nema šta para, drugo? Žila zima. Šta drugo, ne znam, ali nisam sklon, da se razumemo, nisam sklon, slažem se sa Dejanom, ko sam ja da to procenjujem, najviše državne funkcije, nikakvu odgovornost, niko nije pokrenuo odgovornost, ja razne stvari sad čujem. Ali, čekajte, ljudi moji, ja čeznem za tim da ako nečeg ima, neko odgovara nekad, Mariću. Ja nisam za te stvari da dižemo prašinu, nego mene drugo interesuje. Ja politiku, ja sam emotivan i često puta unesem emociju u tumačenje kad je moja otadžbina u pitanju ili kad je neki sistem vrednosti u pitanju. Ali politika je čisto pragmatična, logična.
Ona ima svoja pravila, interesi. I ja, mene interesuje kakva je Srbija bila juče, kakva je danas, kakva će biti sutra. I kada donosim odluke, ja gledam šta taj čovjek s moje tačke gledišta može novo da donese Srbiji dobro. Ja to ne vidim. Nažalost, volo bih da drugačije mogu da sagledam. Kad je bio u vojsci, vojska maltene nikad slabija. Kad je bio u ministarstvu inostranih poslova, maltene ceo svet nam neprijatelj i tako da je promašaj, i ne pričamo ono samo o konsultacija sa ovim haškim, odnosno međunarodnim haškim tribunalom. Negde se i Tači i vlast u Prištini zahvaljuju Vuku Jeremiću, sve novine pišu. A to je njihov finski. Za to pitanje Međunarodnom sudu pravde. Ali nije to cinizam samo iz Prištine. Mi smo samo inicijativno... Čekaj, oni svoj timit je dobili na osnovu te presude. Oni su rekli da nije u nesaglasju sa međunarodnim pravom. Deklaracija o nezavisnosti nije suprotna međunarodnom pravom. Naš glavni argument u pregovorima sa Tisarijem, u pregovorima sa Roanom u Beču, je bio da je nezavisnost Kosova u suprotnosti s međunarodnim pravom. Mišljenje toga suda, Međunarodnog suda pravde, pred kojim smo mi pokrenuli inicijativu, je bilo tako da to nije. Jer dotle smo mi mogli da govorimo da nam je Kosovo oteto. Posle te presude ne može. To je relativizovano. Mi možemo i danas da tvrdimo da je oteto. Ali, posle te presude koju smo sami pokrenuli kao država, dakle, to se prenosi, nije to ekskluzivno pravo te vlasti i njihova briljotina koja se briše kad ti zameniš vlast. Ne, to ostaje kao deo u okviru tih pregovora i to je obaveza države Srbije bez obzira ko je na njenom. Ti si ograničen u tome. To je isto kao kad je pokrenut onaj proces u Briselu sa prvim onim posrednikom Cooperom. On je bilo prvo oko administrativnih linija, pa je uzet, znaš koji model? Model rešavanja granica kakav postoji između zemalja koje su potpisale Šengenski ugovor. Šengenski ugovor su potpisale suverene države. Dakle, e onda je došao briselski sporazum. Dakle, na te dve okolnosti, izuzetno međunarodno nepovoljne, dakle, to mišljenje Međunarodnog suda pravde, koje smo sami tražili, niko nas nije bio pušivima, i drugo, ovo sa ovim Robertom Cooperom, posredovanje gde je bio Borko Stefanović i ona Edita Čahiri. Praktično, tad su uspostavljene te administrativne granice, pre toga granice između Srbije i Kosova nije bilo. Pa nije bilo na način na koji je tu prihvaćena ta logika zajedničkog upravljanja. Ti prelazi Jarinje, Končulj, nije to postojao? To ti je kao prelaz, ne znam, između Slovenije i Italije. Dakle, to je po tom modelu pravljeno. Ako si to uradio, ako si prethodno relativizovao svoj argument protiv kosovske nezavisnosti, dakle, ti si napravio značajan korak ka tome da oni mogu sutra se pozivaju na to, e, pa čekajte, pa vi ste već debelo zagazili u to. Onda je na to došao briselski sporazum, da se sve ispunilo s naše strane, a sa njihove strane ništa. Tako da, mi još uvek sada smo u nekom vakumu, vidim da se sprema nešto vrlo opasno i zato ostaje 3 dana Escobar u Prištini, a to je novi predlog sporazuma o zajednici srpskih opština, gde se koristi, izgleda, model istočne Belgije zapravo kao model koji bi mogao da bude osnova za neko buduće rešenje. Ja se toga plašim da će to biti na dnevnom redu kao tema posle izbora u Srbiji. Zajednica srpske opštine bi imala ime, ali ne bi imala nikakva izvršna ovlašćenja. Jako mali segment ovlašćenja. To je bila kao neka nevladina organizacija. Mikropolitika. A šta je poenta? Evo, to će se desiti, vidjet ćete. Oni će navodno da ubede kosovske Albance da prihvate zajednicu srpskih opština izmenjena u nekim detaljima. Detalje neke će da promene i onda će da kažu Srbi, aha, evo, ovi su prihvatili, sad ćete vi da priznate nezavisno Kosovo. I zapamtite, to će se desiti u roku 3-4 dana, a to je njihova obaveza. Znači, oni su rekli, nije po kosovskom ustavu kad su se vratili, a tada je predsednik Srbije Dačić i ja sam bio isto sa njima u Moskvi i pošto smo mi bili u Moskvi, nisam ja bio na sastanku sa Putinom, bio je predsednik Srbije, e, sada vidite, vi otišli ste u Rusiju, sad će da vidite šta će da vam se desi. I kao nije po kosovskom ustavu, ne priznaju briselski sporazum. I upravo
Sve vreme, znate, mi moramo da konstatujemo jednu činjenicu. Naravno, vi ste svi pametni ljudi, znate da je to tako. Personalna promena ne menja globalnu politiku prema Srbiji. Ne. Jer globalna politika prema Srbiji je bila agresija i... I nametanje rešenja. Da. U tome nisu uspeli i sada bore se da vrše veliki pritisak na Srbiju. Misle da je Srbija nešto što je bila pre 10-12 godina. Danas Srbija je postala ekonomski moćnik. U svakom smislu te reči. Evo, ti vodiš delegacije naših lekara, poljoprivrednika, studenata, širom sveta. Koliko se promenila ta slika? Ti si to radio u najgorim vremenima kad je bila crna legenda o Srbima. Ti si prvi rekao da se patriotizam ne sipa u traktor. Ti si promenio mnoge stvari u razgovorima sa najbitnijim ambasadorima u Srbiji i pokušavao si da upoznaš kako Srbija diše i da treba da se vodi računa i o srpskim nacionalnim interesima. Ajde da počnemo od onih sportskih manifestacija 7. jula u Končarovu povodom Krsne slave 22 godine, kako ja organizam međunarodni kickboks meč i uvek bude prisutno od 10 do 15 ambasadora. I sad pitaju građani Srbije, šta će ti ambasadori tamo? 90% njih nikad uživo nisu gledali borilačke sportove. Ali mi posle imamo radnu večeru gde pričamo šta je Srbija i da Srbija nije ono što su veliki svetski mediji govorili o Srbiji godinama. I mogu da vam kažem da svako od ambasadora, ne ti koji su dolazili kod mene, oni dolaze u Beograd sa jednim ubeđenjem, a odlaze sa činjenicama da Srbija jeste za saradnju sa celim svetom, da je Srbija jedna ponosita država, ali isto tako ne želimo da budemo pognute glave i da sve što traži Evropa i Evropska unija od nas, da ispoštujemo da bi postali član te jedne velike porodice. Kada je u pitanju moj odlazak u neke druge države, ja sam bio u 13 država i napravio sam sada jedan film o poseti svih tih država. I nisam bio ministar, a primili su me na najvećem nivou. Naprimjer, u Rumuniji bivša predsjednica vlade. Odem u Tursku, prime me predsjednik skupštine, zamjenik predsjednika vlade, nekoliko ministara, desetak narodnih poslanika i odveli me da mi pokažu kako FETO, teroristička organizacija, teroristi razbili jedno staklo na ulazna vrata u parlament. I onda ja kažem, znate šta? Dođite vi u Srbiju da vidite koliko mi muzeja takvih imamo srušenih, ali ne samo da su srušeni objekti, nego mi danas u Srbiji imamo problem rađanje dece, da tadašnje devojčice, danas majke ili supruge, svaka treća žena ne može da iznese trudnoću do kraja upravo tih kasetnih bombi koji se dešava, plus taj strah koji su doživljavala ta deca tada. Ja to kažem u turskom parlamentu, u predsjedniku skupštine. Njemu to nije prijelo, a onda me pita za koga navijam. Ja kažem, za koga vi? Kaže, za Galatasaraj. Kažem, ja za Galatasaraj. Što bi ja sad se svađao za koga on navija u svojoj državi? On kaže, ubaću vas da budete u upravni odbor, pošto ste privatni. Možemo da očekamo nešto od vas, a bivši sportista, sportski radnik. Ali prošle godine, u godini COVID-a, ja sam vodio 2000 ljudi. Prvi put sam u Egipat otišao pre 4,5 godine. I mi smo sa Egiptom napravili te prijateljske odnose još za vreme Tita, Tito Naser Nehru. I formiran je pokret nesvrstanih. Ali nije dovoljno samo da se nazivamo prijatelji. Mene je tada primio guverner Crvenog mora, gospodin Ahmed. I odmah naša tema je bila o ekonomskoj saradnji. 110 miliona ima stanovnika u Egiptu. I on meni kaže posle trećeg dana, ja se izvinjavam, danas neću biti sa vama, imamo sastanak u Sisiju. I ja kažem da vam zamolim nešto, ako bude prilike, pitajte ga da ne glasa, sada su kosovske banci podneli zahtev da uđu u Interpol, da ne glasate za to ako ste vi naši prijatelji. Kaže, ne mogu da obećam, pitaću. Vraća se i kaže, nećemo glasati za. I ja sada to često govorim i da sam ja na neki način otvorio ta vrata i vodio sam, na primjer, evo, prošle godine, u godini COVID-a,
dva puta čarter let po 144 putnika, od toga 130 lekara i medicinskih sestara. Sada 7. aprila vodim 144 isto ovaj čarter let, ali prošle godine sam vodio 650 dekara u paraliju i 992 poljoprivredna proizvođača iz 50 gradova iz Srbije. Zašto sam ja to radio? I odakle su mi pare? Prvo, od donatora. To što drugi ne prikazuju donatore, drugi gradovi, ja ne ulazim u to, ali ja obezbedim donatore. Ako mi, kaže, ajde da upludiramo lekarima na terasi u 8 sati... Čekaj, ti si njih koji se borili protiv korone, bili u crvenoj zoni, niko se nije setio da ih odvede na leto. I pazite da vam završim. Ti lekari, neko od njih je bio, neko od njih nije, ali ti 7 dana je mnogo značilo i da upoznaju tu našu prijateljsku državu. Pazite, nikada nije bio takav visok nivo u delegaciji jednoj turističkoj. I šta je tamo tema? Tamo je tema, prvo, mi imamo najbolje stručnike da znate kada su u pitanju specijalisti, lekari i tako dalje. Nemamo dovoljno opreme. Onda se oni druže sa tim lekarima iz Egipta. Sada, 7. aprila, znači, šta je kriterijum da ih vodimo? Mi pošaljamo direktorima bolnice i domova zdravlja da oni daju spisak. Znači, to nisu članovi SPS i Jedinstvene Srbije. Nego oni koji su radili zasluže, najviše sa istakli i pazite još, jedina politička partija od kad postoje višestranački sistem u Srbiji, od para koje mi smo dobili na ime 8 poslanika u parlamentu, te pare smo vratili onima koji pune budžet. I ja ću se boriti, dok trajem politički, da svako od lekara ode negde, a da ga ništa ne košta. I da ne govorim, kad smo se vratili, šta je sve bilo, ali jednostavno, da nije bilo tih lekara. Pazite, meni je majka umrla i ja znam kako to izgleda, COVID ambulanta, operisala srce pa dobila koronu kasnije. I neko ko ima smrtni slučaj u kući, tek onda vidiš koliki je težak posao tih medicinskih radnika, lekara i sestara, ali i oni su motivisani. Veće su plate nego su bile nekada. Imaju stimulaciju, ne znam, mesečnu, zato što rade u COVID ambulantama i tako dalje. Gde sam još bio? Bio sam u Moskvi, bio sam u Bugarskoj, isto primljen na najvišem nivou. U Beču. Znači, ja u Beč sam vodio preko, za 10 godina u proseku 600 studenata, preko 6000 studenata. Isto donatora. Zašto Beč? Beč nam je geografski grad koji je veoma blizu. Najviše srpskih studenata ima od svih država i gradova u Evropi u Beču. I da ti naši studenti iz Srbije odu na ekskurziju 3 dana i vide kako se živi u jednoj državi članici Evropske unije i da se vrate u svoju državu, da rade, da stvaraju porodice i tako dalje. Taj beli svet, takozvani, svako od tih naših koji se nalazi negde, on jednom nedeljno sanja da se vratio kući, u grad, u selo, odakle je otišao i tako dalje. I mnogo sam priznanja međunarodnih dobio. I od Beča, grada Beča sam dobio zlatnu plaketu koja se strancima ne dodeljuje. Znači, ja sam jedan od prvih stranaca koji je otišao tamo i dobio tu zlatnu medalju. Mislim, mnogo mi to znači da gradonačelnik Beča mi je uručio. I šta je još najvažnije? Da vide naši mladi ljudi. Ja nisam protiv izlaska u 11 da dođeš u 3 u 4. Ali u Beču, sem vikenda, vi ne možda vidite uveče u 12 sati na ulici ulica Ketternstrasse, na primjer, glavna ulica u Prvom Bicirku, da vidite kako tu sad šeta omladina, kako rade kafane, kafići i tako dalje. Samo turisti koji se vraćaju u hotel. Da, a i nemate ni turista, idu da spavaju, jer celog dana su obilazili umorni i tako dalje. I to je neka moda. Ali, Palma, Beograd je grad greha. Dok su bile ove low cost kompanije, kad se jeftino dolazilo, masovno su ljudi iz Britanije, Irske, Švedske dolazili, jer ovakav provod za džabe, za vikend nigde nije bio. Beograd je postala destinacija, odnosno postala destinacija za turiste i ja nemam ništa protiv da ponovim. Ja imam dva sina, petoro unučadi.
Moja deca, sinovi su bili mladi, da se nisu ženili. Do 12 je izlaz. Imaš devojku, izađi u 5 kad te vide do 12. A ovde se izlazi u 1. Ako neko navikne da živi životom, dok se ne ženi, 7-8 godina, da izlaziš u 11, izlaziš u 5 ujutru, da spavaš do 2 popodne, ne možeš da se vratiš u normalu. Znači, nema šanse. Ja sam, kao dete, nikad se nisam igrao. Otac mi bio privatnik, deda i tako dalje. I radio sam. I pazi, ja sad ću da dođem u 2, ujutru stajem u 5. Ne mogu da izdržim celog dana da radim. Tako da poruka mladim ljudima da se provode, ali ne svakog dana do 3, 4 sata i 5 ujutru. I ja sam prvi doneo odluku u Srbiji da u Jagodini radnim danom rade ugostiteljski objekti do 23.30, a vikendom do 02. Šta se dešavalo? Počela deca da idu u neke druge gradove i onda je strepnja kolima i tako dalje. Znači, to je sistemski problem. I moramo da sistem u ovoj državi radi i da kaže, mladi ljudi, imate tada za izlaz, mora da učite, mora da se spremate za vašu budućnost. Šta je još problem kad sam kod mladih ljudi? Sad ovo online, koji bre online? Pa ko da nauči preko kompjutera i da odgovara kad ima tu i papiriće i da zove telefonom nekog drugog da mu pomogne i tako dalje. Mi imamo najbolju pamet prirodnu na svetu. I sada ja nisam protiv veštačke pameti. Ali da mi zamenimo prirodnu pamet da odlazi u svet, a da pravimo kompjutere, na primjer u Kini ti je robot i donese piće, to mi pričao Dragan Karić, nisam mogao da verujem. Na 5. spratu zazvoni, ja izađem robot, dono piće, ukuca broj sobe, sprata i tako dalje. Ali Palma, to je veštačka inteligencija. Ja više ne verujem u svoju pamet, tražim da me čipuju, da mi ugrade nešto, nekog robota u glavu. Mariću, ti si specifičan čovek u pozitivnom smislu i sve ono što si ti radio i što si prošao u životu, to je jedno životno iskustvo da ne postoji oblast ili tema o kojoj ti ne možeš da pričaš. Ali ne zato što se praviš pametan, nego što si se borio da saznaš svakog dana šta se dešavalo u našoj Srbiji, ko su naši neprijatelji, ko su domaći plaćenici, strani zajednici i tako dalje. I nekada si možda imao i problema zbog toga. Gospodin Bokan i ja smo specifični ljudi. Znači, nas ne može, mislim, ova dva gospodina, oni imaju neku drugu biografiju, pozitivnu, naravno, ali nas niko ne može da kupi. Bokan, da li je neko pokušao da te kupi? Ne može da nas ubedi u nešto što se zove Srpska pravoslavna crkva, tradicija srpskog naroda. Ne može da nas ubedi. Ne može niko da mu ubedi da dva muškarca idu u crkvu da se venčaju, ljudi. Jer to je srpska budućnost. Oni kažu jest. Ko kaže? Pa ovi koji hoće da nas... Nisu ova dvojica od gospodina što sede. Nisam čuo da su polupozadinci. To su kao polupozadinci. Ne, ja to. Neki drugi oni. Oni, nisam isto za njih. Ne bih bio sa njima večeras u emisiju. Ne, ne, ovi Evropljani, ovi što nas... Pa ja sam Evropljan. Pa ja nisam da pređem ulicu u Beču gde se dva muškarca na slici na semaforu drže za ruke. Nisam teo. Pa prođemo na drugom dve žene se... Ma idem prema vamo, nek me zgazi trolejbus. Neću ljudi da prođem. I znate šta se desilo? A kad je ovaj za normalne? Za normalne? Nema za normalne. Nema. Na tom prelazu nema. I išli smo jedno 200 metara gde nema ni semafora ni ništa. Čekaj, boja te zgazi nego da ideš tamo. Ali moram bar podzemni one. Najčitaniji sajt u Austriji napisao o meni jedan feljton ili kako da ga nazovem i poslali mi šolju i majicu na adresu moju Skupština grada Jagodina gde se dva muškarca drže za ruke i prolaze semafor. Ali znate šta se desilo? Prošle godine sam bio, skinuli, sad imaš samo dva muškarca, ovamo imaš muškarca i ženu. Da mogu da prođem kao čovek, razumete? Ja to ne mogu da shvatim, ja nemam ništa protiv tih ljudi. Ali demonstracija na ulici, pa šta ti demonstriraš, bre, prijatelju? Da te vidi ona iz Niša, tebi iz Beograda, kako se dobro vrckaš, pa da te uzme, da te zove. Ja to moram priznam, nisam znao, postoji dok vi niste to uradili u Beču, da postoji takav idiotski semafor.
ali koliko ja znam, koliko mene sećanje služi, uvijek je bio jedan pešak crveni i jedan pešak zeleni. Nikad nije bilo to... Ma drže se za ruke, bre, ljudi, sa prstim ovako. Pa ne možda ovako... Bokane, evo, Palma je rekao da si ti nepotkupljivi Srbin. Tako je. Ko je tebe hteo da kupi? Pa niko ne zna. Teško da sve neko da mu ponudi pare da kaže evo, Bokane, ali on je... Da je sreće, Bokane, da je neko... I probao. Da je probao neko. Ne, naši neprijatelji čekaju da se mi razočaramo. Naši neprijatelji čekaju da mi posustanemo. Naši neprijatelji čekaju da mi izgubimo veru u ono što oni ne shvataju. Da nisi izgubio veru u Srbe u najgori vremen. A zašto oni ne znaju šta je vera? Oni ne znaju šta je vera. Ne samo vera u Boga, ili vera u otadžbinu, ili vera u porodicu, ili vera u sistem vrednosti, ili vera u prijatelja, datu reč. Ne, oni to ne razumeju. To je za njih sve nešto tipa obrati se mom advokatu, javi se sudu, ne znam, to je sve jedan popuno drugačiji svet. Najvažnije od svega, to je što Srbi instinktivno, istorijski osjećaju istinu. U vreme Turaka nisu trebali mediji da Srbi shvate šta nam Turci rade i koliko je važno da ostanemo pravoslavni, da zadržimo tu ikonu u svojoj kući, da bi jednog dana, vekovima, nakon toga došlo do Karađorđa. U vreme Prvog svjetskog rata nije trebao niko da crta Srbima šta je to Austro-Ugarska i kakav je to neprijatelj. U vreme pre drugi svjetski rat, niko nije morao da objašnjava Srbima šta je to Hitler, Treći Rajh, SS, Gestapo. Oni su to intuitivno, odmah razumeli. Oni nisu gledali ko nam više nudi, ko je na rečima više za nas ili protiv nas. Oni su imali jedan instinktivan otpor prema glavnim predstavnicima đavolske rabote. Znači onoga što je đavolska priča. Danas Srbi, nakon 30 godina jezivog iskustva, tačno shvataju ko nam je glavni neprijatelj. Shvataju da nije slučajno da sa istog izvora kreću avioni da nas bombarduju, da iz istih tih zemalja kreće pokušaj da uspostave rezoluciju o genocidu koju su Srbi tobože izvršili, pa da budemo prvi genocidni narod pre Nemac, pre Amerikanac, pre svih oni koji su to stostruko zaslužili. Naš narod shvata s koje strane idu priče o LGBT zajednici. To nije priča seksualna. To je politička priča. Sve je politika. Naši neprijatelji su najodvratniji likovi ovde kod nas. Mnogo gori je on nego oni u Briselu, Vašingtonu ili drugde. Čak i u Zagrebu ili Bašarši. Jer ovi ovde u sebi nose mržnju što žive u ambijentu koji ne podnose. Oni makar ne žive sa Srbima. Žive u Zagrebu ili žive u Vašingtonu. A ovi žive sa nama. Oni nas preziru što smo takvi kakvi jesu. A ne, oni pregledaju programe. Oni smatraju da su oni viši, viša rasa. Vide misiju koja će zove Čirilica. Pa znaš koliko će sada biti... Vide nas koji smo ovdje. Oni dobijaju nervni slom. Jer ta mržnja njihova i ta zluradost njihova, to je razlog zašto oni nikad neće doći na vlast. Sem nekim bombardovanjem ili tako nekim ludačkim projektom. Jer zluradost je suština njihovog postojanja. Suština našeg postojanja je afirmativna. Volimo Srbiju, volimo naš narod, volimo i sa ove i sa one strane Drine, sve one koji su stradali. Ne zaboravljamo naše žrtve. Oni imaju drugo, oni su zluradi. Oni žive kroz karikature, ismevanje, odvratne napade, pljuvanja, prave neke emisije. Evo sad je i ti si bio i ja i bio je i Palma. Jedan od predloga kod Olje Bećković, naguran jedan kred drugog, govorimo najnormalnije obične rečenice o Ponošu, ali je suština u tome da nas naguraju i da se onda zgražaju. To njihovo zgražanje... Kaže, vidi šta priča. To njihovo zgražanje će ih koštati onoga što žele. Žele ponovo da se vrate na vlast. Nikad neće doći na vlast u Srbiji. Nikada. Zato što su zluradi. Zato što su gadni. Zato što to nije u duhu našeg naroda. Naš narod svog protivnika vodi na konju, a on ide peške. Daje mu taj dvopek, on ga nema, on daje tom protivniku to. Ne strelja ga. A oni bi nas pobili zato što postojimo. Ne zato što nešto radimo protiv njih. Oni kad nas vide, nerviraju se. Kako može u 21. veku, kako bi to oni rekli, da postoji neko ko govori o crkvi, o tradiciji, o porodici? Kakva je to veza koja povezuje toliko različite ljude kao što su Palma ili ja ili ti ili... Svi mi zajedno, ako osjećamo instinktivno šta treba da branimo,
šta treba da volimo, šta ne treba da dopustimo. Tako da ja s te strane sam siguran u pobedu naroda. Zato što narod nije javnost. Narod nema svoje, sem ovakvih emisija, par emisija. Ali narod ima svoje mišljenje. I boli briga narod šta oni trtljaju po svojim emisijama, tim ironičnim, karikaturalnim, humorističkim, analitičkim, ovim, onim. To narod ne interesuje. Ugase i gledaju fudbal, košarku ili razgovaraju sa prijateljima. Neće da gledaju to. Znači, oni ne mogu više da nateraju narod da tu nesvarljivu, odvratnu duhovnu hranu da naš narod guta kao što je gutao u oči 5. oktobra 2000. To je poslednji datum tog tipa u istoriji srpskoj. Više se nikad neće ponoviti. Al, Boga, zato što sam jedno rečenje. Izvini, ako mogu jedno rečenje. Skoro sam rekao nešto što mi se i dopalo, jer mislim da sažima sve. Da postoji opozicija Srbije kao što postoji opozicija u raznim zemljama. Ali postoji opozicija Srbiji. U Srbiji. Opozicija Srbiji. Ne Vučiću ili ne ranije Miloševiću ili bilo ko. Ne, to je opozicija Srbiji. Sve što je srpsko, njih iritira. Oni odmah hvataju se za nos, oni odmah cinično se smeju, progutali su limun, izigravaju neke urbane fakte. Čekaj, nesrećeni što su rođeni kao Srbi. Oni su u greškom Srbi. Oni ne mogu da oproste svojim roditeljima. Pa ja govorim neka idu. Oni kažu, pa ne znam, treba da zadržimo. Ne, neka idu. Ja jedva čekam da jedna ogromna gomila idiota, raznih dripaca, mrzitelja, svega normalnog, blasfemičnih skrnavitelja, prijatelja svih naših neprijatelja, da odu, bre, neki idu tamo gde im je bolje, da im se dopada. A Blokane, sve najcrnije priče su došle iz Beograda. Sve rezolucije protiv Srbije napisane su... A znaš da je Beograd bio okupiran? Nažalost. Nije nego i sada šalju izveštaje u Brisel, u Vašington, bio gde. I deca tih koji su nas okupirali, oni dan danas imaju isti osjećaj kao njihovi roditelji. Protiv Srbije. Srbija ih nervira. Samo nekad su imali mandat Kominterne, sad Amerike, MMF-a, Svetske banke, Brisela, bio ko. Pa ne, opet, suština je Zapada, jer nije komunizam nastao u Rusiji. Komunizam je nastao na Zapadu, on je izvožen, kao virus. On je izvezen u Rusiju. On je vožen. Pa lepo je rekao Putin. Kogod je bio na strani Oktobarske revolucije, on je izdajnik ruskog naroda. A kogod je bio da se rasturi Sovjetski savez, on je isto izdajnik ruskog naroda. Znači, nije uvek isto. Znači, onaj koji je želao da sruši Sovjetski savez, on je bio mrzitelj i neprijatelj ruskog naroda, bez obzira što je Sovjetski savez formalno bio nešto drugo. Ali on je osjetio u tom trenutku, morao je da se zadrži Sovjetski savez da ne bi došao do onoga do čega je došlo. A u onom prvom vremenu rasturili su im jedinstvo naroda. Putin ume da osjeti te nijanse. Ja se radujem što naša država ide nekim takvim putem. A to nije ruski put, to je suvereni put. Mi pratimo kod Rusa kako Rusi ne daju da ih zgaze. To pratimo. Ne pratimo mi da bi njih imitirali. Mi Rusi smo različni. Ali Vučić je upozoravio da Srbija treba da klekne, da Srbija treba da bude poniznija, skromnija. Da nije predviđeno da... To mogu javne kući, ne mogu Srbiji da traže. Završeno je to vreme. Kod Vučića postoje crvene linije. I to je... Ja mislim da je on po svojoj fleksibilnosti čak i nadmašio sebe kada je reč o svim tim pregovorima. Pokazuje jedno vrlo veliko strpljenje i racionalnost. On drži uvek otvorenu ruku za razgovore. I nikada vi niste čuli od njega neku agresivnu izjavu, osim u nekom odbrambenom kontekstu, kada zaista sa druge strane, bilo da je sa albanske strane, bilo iz Bošnjačke federacije, bilo iz Hrvatske, dođe do nekih izjava koje su ekstremno agresivne, koje podsjećaju na onaj ratni diskurs. Tako da nekada, možda i ovde, kada vi analizirate to što Vučić priča, imate utisak da je ta njegova pružena ruka u vazduhu. Sve to što rade rivalski nacionalizmi, sve je to posledica toga što Srbija nije uključena u taj evroatlantski sistem i projekat. Dakle, i to, taj rast crnogorskog agresivnog nacionalizma, taj kredit koji ima Bakir Izetbegović, to hrvatsko simboličko ponižavanje Srbije, ta renesansa priča o Srebrenici 20 i nešto godina kasnije. Sve je to posljedica toga. Čekaj, Srbija, na primjer, ima najveći rast u Evropi. A oni kažu, a Srebrenica? Da, pa tačno. Zašto? Zato što oni ovde hoće odmati izvuku nešto preko čega mogu da kompromituju ne samo Vučića, nego kompromituju Srbiju. E sad tu različiti akteri imaju različite interese. Recimo, ova američka administracija koja je na vlasti sa Bajdenom na čelu,
ona misli da je Bosna uspešan američki projekat. Jedan od razloga zašto je ona uspešana je i to što su osujećene srpske aspiracije, što Dayton tretiraju kao privremeni sporazum i što on sad treba da se menja u pravcu centralizacije Bosne. Najbolji argument za to je da izvadimo priču o tome kako je to učinjen. Genocid, Bože moj, genocid na tvorevini nakon što je Republika Srpska ne treba postoji. Nemačka ima još jedan interes pored geopolitičkog, a to je da se pronađu neki novi nacisti za 21. vek. Jer šta je problem bio sa nemačkom istorijom? Pa ta jedinstvenost moralnog zla koje je nacizam počinio u 20. veku. I kad su otkriveni logori oko Prijedora, oni su rekli evo ih novi nacisti, evo novi holokaust. Samim tim oni više nisu ekskluzivno nacisti, nisu otelotvorenje nekog istorijskog zla. E, sad su to Srbi. Sad su Srbi. Jedini problem, jedino što im sreću kvari, tu je zapravo ova hrvatska želja da ne budu preglasavani. I Milanović im šalje poruku, i Čović im šalje poruku. Nema ništa od izbora. Ako ćete vi nama opet iz šešira da izvadite nekog novog komšića ili ovog starog komšića. Ne, oni hoće da Bakir Izetbegović bira i hrvatskog i srpskog predstavnika u predstavniku. E, Srbi su usprotivili, oni biraju Dodika, a oni biraju komšića. Bojim se da Bakir Izetbegović ne shvata da od tih silnih ambicija za koje nema kondicije može da se dogodi to da Čović i Dodik biraju bošnjačkog predstavnika koliko on je najvan, jer ako nastavi ovim putem pod velikim znakom pitanja da li će biti izbor. U osnovu Hrvati su rekli mi nećemo učestvati. Dakle, ne izborimo... Evo, propali su razgovori. A propali su i ovo američko posredovanje posljednjih par meseci na koje mi nismo obratili dovoljno pažnje, gde ste imali tu TZV šatlu diplomatiju na čelu s ovim Palmerom, ona nije u ovom trenutku uspjela da ubedi ni Srbe ni Hrvate da puste Izetbegovića da ostvari svoj naum. Tako da će to biti jedna od priča koja će se paralelno plasirati zajedno s ovim novim predlogom koji priprema Escobar o zajednici srpskih opština, a operativno kada u Beograd dođe Hill, on će se isto tako time baviti, jer ne treba zaboraviti da je on uključen kao Holbrukov prvi saradnik bio 90. godina u obe operacije, u operaciju Bosne i operaciju Kosova. Tako da nama predstoji posle izbora, gde je ishod manje više poznat, nama predstoji jednu godinu dana sigurno velikog pritiska dok Amerikanci ne uđu ponovo u svoju kampanju. Ali evo mu dozvolite, imali smo sastanak sa evropskim parlamentarcima pre 3 dana. Kako je to izgledalo? Prvi sastanak je bio online, bio je na tom sastanku Života Starčević, a sa druge strane Tanja Fajon i ostali petorica parlamentaraca evropskih. I toliko su oni promenili mišljenje o Srbiji, zato što su videli da ova današnja opozicija je davala lažne izveštaje kako u Srbiji ništa ne valja. I na tom poslednjem sastanku pre neki dan ja sam pričao skoro 10 minuta, gde sam rekao, ja bih vas zamolio da vi ne konstatujete za sebe sve ono što ste videli, nego dajte jedan izveštaj, neka to bude i tačka dnevnog reda u Evropskom parlamentu, da od 16 stvari koje je tražio Dragan Đilas, Vuk Jeremić i još nekoliko opozicionara, država Srbija prihvatila 16 zahteva. I zamislite vi, oni napuste sastanak pre 3 meseca kada su bili evropski parlamentarci u Beogradu, nezadovoljni. Pa da li prethodno su ih, ono treba građane podsjetiti da su ih oni zvali. Da, i oni ih zvali. I oni su im bili rame za plakanje. Da. Ali pazite, ne možete vi da lažete, vi možete jedno vreme da lažete, ne možete sve vreme da lažete. Tako da Srbija, siguran sam, će imati veći uticaj, ne samo kada su evropski parlamentarci, već u ono što Srbija radi stvarno, što Srbija misli. Mi smo država gde nacionalne manjine imaju najveća prava na svetu. Evo u Sloveniji. Mi kao Srbi u Sloveniji nemamo status nacionalne manjine. I ja sam bio kod Jankovića, gradonačelnika Ljubljane, i pitao ga iz Srbije, ne zavisi to od mene. Pa čekajte, ako je Slovenija jedna od prvih država koja iz bivših Republike Jugoslavije otišla u Evropsku uniju, pa zašto vi ne poštujete to? Dalje,
i Dragan Đilas i Vuk Jeremić misle da se preko ulice dolazi u parlament. Evo sada kad su bili, kad je bio referendum, jedan njihov čovjek iz Jagodine napiše lažni izveštaj uveč u 9 sati. Kaže, ajmo mi, umrežen je bio preko poruka i to neko javi Pinku, da kaže, mi spinujemo rezultati da kažemo da ovi imaju 54 za da, mi imamo 46 za ne, i tako da ih napadnemo da lažu i tako dalje. Drugog dana 4 opozicionara ispred parlamenta Republike Srbije, starog parlamenta, gde je izborna komisija, skandiraju lopovi, lopovi. Pokrali ste. 3 dana, nijedna primedba nije bila na zapisnik i izveštaj sabiračkih mesta. Oni treniraju, vežbaju, da kada se završi glasanje, da već ne znam, 3. uveču u 22, kažu da su izbori pokradeni, da pozovu građane na izbori i tako dalje. Imaće posmatrače. I pazite, kad se to desilo? U izbornoj godini, u izbornom mesecu, pre godine i po dana, predsednik Srbije kaže, smanjamo cenzus od 5% na 3%. Neka, uđu svi. Pa gde to ima, bre, ljudi? Ej, čekajte. Pa onda su prihvatili, pa se pobunili ovi evropski parlamentarci, da jedno lice može da da podršku da potpiše na više lista. Pa gde to ima? Čekajte, ja sad podržavam i Bokana, i Marića, i Vučića, i svima potpišem. Pa zato što... Jesu to tražili ovi opozicionari? Dalje, kad sam kod njih, svugde u svetu izlazi na izbore onaj ko vodi stranku, ko je najpoznatiji. Pa čekaj, jer Ponoš poznatiji od Đilasa i Vuka Jeremića u svetu i u Srbiji? Nije. Znate koliko ljudi me pitalo ko je bre taj Ponoš? On je smokvin list. Sada nekog Ponoša koga narod je zaboravio, ali nisu zaboravili Šutanovac i Boris Tadić. On možda konkuriše za Hrvatskog predsednika. Da, može. I on ima rezervnu državu. On ima rezervnu državu. Ima. A mi Srbi i građani koji žive u Srbiji i nacionalne manjine druge, ja nemam ništa protiv Mađara da imaju mađarski i srpski pasoš, jer su oni poreklo iz Mađarske, nemam ništa protiv Rusina i ne znam već da ne nabrajam sve i tako dalje. Ali ovaj, da bude predsednik Srbije i to srpski seljak Geđa, da glasa izdajnika za srpskog vođu, da bude on neko koga ćemo mi da nazivamo predsednikom. Ljudi, pa gde to ima, gde to može? Sa putovnica. Da, jer je on podoban... Podoba nekoliko država iz Evrope i ona preko Bare. Kako se zove ova država preko Bare? Ba ima ih mnogo. Četi, kako se zove država preko Bare koja je odlučio o sudbini građana Srbije? Amerika, misliš. Ne, Kanada, pošto se ovaj pravi lud. Kanada, kaže. Ne sme da kaže, jer će biti na spisku da mu zabrane da idu u Ameriku. Ja sam se uspavao, vidi, Marić me ne koristi ovde, ja neću da mu se mešam. Njemu treba očigledno drugi ritmovi. Ja, prestajem, izvolite. Ništa, ja spavam, ništa nije problem. Kaže Kanada. Čitao si da su evropski parlamentarci ogorčeni na opoziciju jer su ih napadali, da su uzeli pare od Vučića. Oni toliko nade su imali u Tanju Fajon, u Bilčika, u Flekenštajna, u Kukana. I oni kažu, uzeli su pare. Kaže, platio Angelu Merkel, kaže, platio Bajdena, platio bilo koga. Kažu, evo, samo 2, 3, 4. Jesu tebi se žali da su tražili... Žalili se prvo na medije. Kao državni mediji i mediji oni tamo koji su antidržavni. Ti mediji antidržavni. Oni sve vreme, 24 sata nekog napadaju. A ovi mediji, možda jednom u, ne znam, 15 sati koliko gledamo TV, spomenu nekog. Znači imaju emisiju o kulturi, o sportu, o poljoprivredi, ne znam... Poselo, kako se zove ova vaša emisija? Prelom. Prelo. Razume? Ali oni samo to. Ajmo da uporedimo sada. Razumete? Tamo kad gledate te medije, njihove, dođe vam da uzmete konopac i da se obesite. Mislite da je istina to tako? Ili njih da obesimo. Nećemo da ih besimo. Ne moramo sebe. Nemo, Bokane, ti si već imao nekoliko. Nećemo da ih besimo. Oko Marinike, ti i
Palma je nekako... Palma je nekako preživao Mariniku, a tebe je Marinika obeležio. Ko je to? Pa čekaj, jesi napadnut da si uvredio Marinu? MT, misliš na nju? Ne smiješ da pomeneš njeno ime. Ne smijem da pomenem. Pa vidiš da ovaj gospodin ne smije da kaže Amerika. Pa čekaj. Pa vidite mi koliko su nas srta uplašili. Oni su nama uterali strah u kosti. Bokane, ti slušaš to? Kaže Kanada. Čekaj. Ajde da vidimo u Americi malo. Ja se mnogo sam se uplašio, ne mogu, ne znam gde sam. Evo, profesor, ja kao ozebo sunce čekam ono što je Christopher Hill, budući ambasador Srbi, rekao na saslušanju pred kongresnim odborom, kad je najavio da će Amerika ponuditi Srbiji ono što nije mogla da joj da ni Kina, ni Rusija. E sad, to je neka šargarepa. Kakvu mi šargarepu možemo očekivati? Dali su nam spot o Milunki Savić. To su nam dali. Dobro, ima i o Pupinu, ima i mi smo sve. Vidi, pa čabe, me pitaš i si imaju tu šta da kažu. Ja nisam ni sumnio da imate svi da kažete. Ali ovo pitanje, dozvolite da probam ja da odgovorim. Naravno, naravno. Znači, ja znam da svi imate mišljenje. Ali ajde, hvala vam baš, jer uspavao sam se bio. Ali nije problem. Šta se dešava? Zaista, ta politika bi bila logična i pragmatična kad bi to što priča Chris Hill zaista bila agenda Bajdenova administracija. Da se otimaju za nas. Ja maštam da se oni bave onim na način regionom kakav u stvari je proslavio Ameriku. Pragmatičnom politikom, zrelom, logičnom i tako dalje. Ali tu nema... To je ta Amerika simbol slobode iz naše mladosti. Ja to, kad mi pričamo, ako je nešto vrednost Amerike bila, to je bilo taj duh slobode u svakom segmentu. Ali je to divergiralo i kad priča Palma sad o tim semaforima i o tim... Zaista su to neverovatne gluposti. Gluposti što ja pričam ili tamo? Tamo ne. Pa gluposti su te... Što stavili dva muškarca, dva žene. Ne, pa nema nikakve dileme. Oni su pretvorili Austriju u kolevku, ne znam, Geva. London u kolevku Geva. I ja nemam ništa protiv Geva, naprotiv. Ja poštujem svačiju slobodu, ali to se ne nameće. Postoje neke tradicionalne... Imaš neko prijatelj da poznaješ da je gej? Pa ima, znao sam i u školi. Dešavaju se ljudi... Te nekada pokušao? Imao sam prijatelje. U vojsci je čovjek me pitao, sviđao sam mu se. Ja šta da radim? Nisam čuo, šta rekao? Sviđao sam mu se, ako ti to nešto znači. Ja šta da radim? Nisam kriv. Mene nije pitao niko i Bokana. Pa vidi, šta da radim? Nije ni mene. Govorio sam mu da mi je drago da se i muškarcima sviđam, ali nažalost nemam afiniteta. Ja sam otac četvoro dece. Bravo. Dve žene. Čekaj, dve žene i četvoro dece. Da, bom. Bravo. Eto. Za četvoro dece, bravo. A za te žene ne sviđa, hoćeš više da ima? Ne. Šalim se. Ne, kažem bravo. Ne, ja hoću jednu stvar. Bitno da postaješ porodicu, nije bitno... Ja hoću jednu stvar da kažem. Ja smatram, to nema nikakve veze. To, ovo što ja pričam, je sekundarno. Poenta jeste u ljubavi, pre svega. Ja smatram da ako se ljudi vole, nek se vole kako hoće. Meni niko ne ugrožava. Ja znam šta meni odgovara i poštujem svačiju slobodu. I niko mi ne smeta. Dobro, šta bi radio sad pođeš u WC, u nekoj kafani se nalaziš i najte pipne za guzicu? Šta bi radio? Rekao bi u Italiji štipkaju žene. Nemam nikakav problem, nek me pipne. Čekaj, njega štipkaju žene. Znači, on nema problem, Bokane, vidiš? Nema problem, stvarno. Znači, sad gledaju i pozadinci... Gledaju, morate da vam obezbeđenje. Vidim, daj mi slobodno. Ali nemoj da se ljutiš ti na mene, što meni ne smeta nijedan muškarac. Mene može mene da skine gaće, pa ti mene... Pa i mene ne smeta. Više ga štipka je u ženi. Djelo je kao da se plašiš ti, u stvari. Svi meni vreme nešto, meni najveće da se plašim, a ti stalno imaš fobiju. Pa ne znam zašto si se uhvatio na mene. Pa ti kažeš da bi prilazili meni, nisu i Bokanu zbog toga. Ja sam sretao ljudima, sam i u školi, ljude koji su kao... Muškarci se ne dele na lepe i ružne. Ja ne znam šta ti imaš protiv meni, gej. Nemam, bre, ništa protiv. Zaista. Šta smo Boka i ja lepi, šta si se upalio? Nema, ništa se ne šalim se ja. Ja zaista, meni ne smetaju gejevi. Meni smeta nametanje gejeva kao paradigmu, odnosno primer za uzor društveni. To je ono što ja ne želim da to, smatram da to nije ugodno. Čovjek je onaj dalje dobar, loš,
da li on meni nešto. Ja zaista tu nemam problem. I meni smeta kad neko ima... Čekaj, kako smo od Krisa Hila došli do ovde? Pa zato što Palma uporno nešto želi da proizvede neku reakciju. Ne, ne, ne. Ja ništa nisam razumeo, vidiš, šta je to ideja. I znam da ti nisi laka roba. Ja zaista... Ali njega ženske više štipaju nego muškarci. Pa mislim, očigledno ne, ali šta sam teo da kažem, očigledno muškarci po Palmi me... Štipaju, ali ja, šta da radi? Eto, oni koji znaju me dobro, oni znaju šta sam ja i kakav sam ja. Ono što je suština, ne rečima se ne postižu rezultati, nego delima. Ja, iza mene stoje dela. I ja odlično znam šta sam radio. Dere, da li ti misliš da ćemo dobiti neku ponudu koju mi čekamo? I Milošević je čekao neki deal sa Amerikom. Mi znamo, Dayton je najveći... rezultat njegove politike, ali onda je došao Rambuje, onda je došao NATO bombardovanje. I Đinđić, i Koštunica, i Tadić su se prilično razočarali u taj zapad. Praktično ono što su tražili od Miloševića, tražili su od svakog od njih. Od Vučića traže. Da se razume jednu stvar. Srbija se opredelila za nezavisnu politiku i neutralnu. A ta politika podrazumeva da gradimo što je bolje moguće odnose i sa Zapadom. I ta ravnoteža je ključna za naš uspeh i u ekonomiji i uopšte društveni. Znači, ako smo izabrali put evropskih integracija, znači, mi smo promišljeno ušli u jednu transformaciju društvenu, gde ćemo gledati da uskladimo koliko je to moguće iz naše perspektive. A Dejane, evo, 75.000 ljudi radi u nemačkim fabrikama u Srbiji. Većina investitora su ili Nemci ili Italijani, uglavnom sa zapada. Dve trećine ono što se proizvede iz Srbije ide na zapad. Ja, pa to samo ko neće da vidi, ne vidi da je to balans jedan. Mi ne zaboravljamo investicije Kine i u Boru i u Smederevu. Znači, nemamo nikakvih problema da sagledamo doprinose Rusije u našem naoružavanju. Ovaj tok, turski tok. Znači, sve su to balansi. Ja imam problem kada se NIS otkupi za bagatelu, znate, za ono kad je to praktično pljačka Srbije i iscrpite ga, sve naftne izvore i gas i tako dalje u roku od nekoliko godina i onda ste monopolista, bukvalni, u svakom pogledu. Meni to smeta, recimo. Kao što mi smeta ponašanje Bajdenove administracije kada je u pitanju nametanja određenih rešenja kako u Republici Srpskoj, tako i na Kosovo i Metohiji. I pritisak koji se vrši na srpski narod u Crnoj Gori. Znate, dok se ta paradigma gde su Srbi krivci, gde su Srbi odgovorni za ne znam šta, odgovorni što su najbrojni na Balkanu, odgovorni što ih je trećina van granica Srbije, jesmo za to odgovorni. Ne dozvoljavamo da nam trlja uši kako ko stigne. Značajnije im je Crna Gora ovako nestabilna i pod ovakvim okresima. Severna Makedonija podeljena država. Bosna i Hercegovina bez perspektive, birokratije. Znači, vi imate sve to značajnije nego jedna Srbija sređena, ukockana, koja zaista želi da da doprinos stabilnosti regiona, ali i budućnosti celog regiona u smislu i evropskih integracija, ali i napretka cele Evrope. Sada nismo dobili obaveštenje o eventualnom atentatu na Vučića ni od Rusije, ni od Amerike, nego od Evrope. Zato što oni prepoznaju u Srbiji taj stabilišući faktor. Oni ne žele jedan novi sukob ovde. Ovi jedni i drugi mogu da pronađu svoje interese u svemu tome. Jedni i drugi mogu da kažu, čekajte, ako nema Vučića, ko će biti? Pa verovatno neko ekstremni i proruski. A ovi kažu, šta će biti ako nema Vučića? Pa bit će novi sukob tu, taj će neko će napraviti. Pa šta nam fali? Neka se tu, nek se kuva nešto, mi ćemo da slomimo Srbiju do kraja i preuzet ćemo kontrolu nad celim regionom. I jedni i drugi tu kalkulišu svoje neke interese. Evropa nema takve interese. Govorim koliko je taj balans u tim opcijama važan za državu kao što je Srbija, za državu koja gleda da bude malo drugačija u odnosu na sve ono što poznajemo u regionu i šire. Jer svi su na neki način vazali dobrovoljni. To je ono kao, pamtimo te imperije koje kad prolaze, može da ratuje s tobom, a možda prihvatiš pa njegove uslove, daješ, kupuješ od njega oružje, daješ apanaže neke i tako dalje. Ovo je naš pokušaj da ono što je istorija nas je zavela, onemogućila da integrišemo neke stvari, da normalno postavimo ovaj region, praktično da uđemo u situaciju
da možemo da se izborimo za to. Ako uspemo, tu mnogo mudrosti treba. A najmanje treba iza leđa to da će da me štipne neko i da mi palma s desne strane, koji sedi do mene, plasira neke takve šaljive teme. To nije put. Put Srbije u stvari upravo u slozi. To nije šaljiva tema. Put Srbije. I nemoj da si se prepoznao, ja te posebno uvažavam i cenim. Ti si sam rekao da te neko pratio ili ne znam pitao. To nije uvredljivo. Ti si domaćin čovek i zato si domaćin. Ja sam prihvatio da gostujem večeras u emisiji sa tobom. Počestvam sam, ali to ne znači da imaš pravo da izvrćeš ruglu neke moje stavove i izjave. Ja sam samo konstatovao da Boga i mene niko nije štipno i pipno. A nemoj da se ljutite. A otkud znaš da li je Bokana štipno i kako ti polažeš pravo da razumeš šta je Bokana štipno i pipno? Zato što znam Bokana 35 godina. Čekaj, Bokani, ti si igrao na nekom filmu. A čekaj, neka kažem, štipno nekom. A zašto to pričaš? Čekaj. Kako pričati jedan i drugi, to nije istina prosto. Sportisti ste. Pa koliko puta ja sam sportista celog života. Pa se zagrljamo, skočimo, pa se po dupe tu lupimo. To nije standard. Šta je sad tu problem? Za mene je standard lupanje po guzici nije. Pa nije standard, to se veseli se. Skačemo, igramo u timu. Ja bolim da zagrljam. Pa ne, i pričate za čas ste vi kao izolovani. Znači, mi smo ljudi svi. Pa nikakva drama nije ako me neko pipnuo nešto uradio. Pa neće da padem u nesvijest sad tu. Pa šta mi, o čemu pričamo mi? Znači, dajte ljudi u normalizmu. Se zajapurili tako, zašto? Pa ne, zato što smatram vrlo nekorektnim odnos, znači svaka vama čast. Nemojte se ljutite. Molim vas. Ja cenim sve to što radite i što ste radili, ali dozvolite mi da imam različiti stav, različiti od vas. Vaše je pravo, ali ne da me napadate po ličnoj osobi. To je vrlo bedobro. Ja nisam vaš džak, da vi meni ispitujete ko je država preko bare, pa šta sam ja? Ej, Amerika, pa šta sam ja džačić vaš? Na što to liči? Ja sam profesor univerziteta i direktor Nacionalne akademije za javnu upravu. I molim za poštovanje. Niko to ne osporava, direktore. Ovo ponašanje je krajnje nekulturno. Ako ste se uvredili, izvinjam se. Ne, nema, ovo je bila šala. Na što to liči? Čekao sam sad vremena za razgovor. I onda si... Ako sam vas uvredio, izvinite, nije mi bila namera. Hvala lepo, ali vodite računa, jer to je stvarno neprijatno. Menjamo, nema više o geji. Gej parada je završena. Ne pričite više to. Nema parade, molim se. Pa pustite ljude da žive. Šta ste, što vam je kure? Pa koji djel? Šta se vi bavite sad, kako će neko da živi? Neka žive, Srbija je slobodna zemlja. Slažemo se. Što se tiče nekih unosa takvih stvari u obrazovni sistem, slažemo se. Ali svako ima pravo da živi svoj život kako hoće, ako mene ne ugrožava. Menjamo temu. Profesore, dozvolite. Molim vas, nisam ja vaš... Profesore. I niti ste me zaposlili vi. Ja sam zaposlio jednu lezbejku u Jagodini. Da znate. Svaka vama čast. Dve lezbejke bile... I jednu sam zaposlio zato što su one sobne lezbejke i nisu uličar. Vi ne znate ništa o meni i onda dozvoljavate sebi pravo da vi vaše viđenje... Kako ne znate ništa o vama? Pa ja vas pratim, ne cenim to što vi radite. Pa zašto onda ste dozvolili da te način komuniciramo? A vi ste sami rekli, nemojte sad. Da li sam ja s vama tako pričao? Bila je šala, djel. Ne, ne radi se o tom. Shvatio sam to. Ali ti voliš da se našališ, djel. Ja volim da se našalim, ali je to bila dezavrisanje mog nastupa, koji ja sam čuto vrlo primereno prema svemu. Do hila je. Ali, evo, postavio sam pitanje... Dejane, bilo je pitanje Kristofera Hila. Hoće li se nešto promeniti? Da li će Amerika nama nešto ponuditi? Posle Prištine u Beograd dolaze... Mariću. Gabriel Escobar i Lajčak. Da li oni će nama da ponude nešto? Ne treba imati iluzije. Do sada se pokazalo da ova administracija prosto nema dobre namere. Ma šta ko da uradi, ne može. Ja verujem da Chris Hill ima takvih ideja i da se on pita, ne bi me iznenadilo da bi on mnogo razložnije. Ja gledam Godfrey kakav je doprinos dao američko-srpskim odnosima. A oni su ljuti na njega jer se zaljubio u Srbe. U Ćevapčiće, u... Ma ne, nije se zaljubio, nego on je objektivan čovjek. On gleda šta je američki interes. On je čovjek bio i vojnik i tako dalje. Ne mogu da ga kupe. Ne mogu da ga umreže u korupciju tamo koje kakvu i kadrovsku ili bilo koju. Korupcija nije samo novac, nego i sve to što se radi da bi neko napredao u karijeri. Godfrey nije to dozvolio. On je objektivno nastupao i kao takav je bio pozitivan. Jer nema razloga. Ova Srbija nije Srbija 90-ih. Ova Srbija nije problem. Ona je rešenje. I to je ono što bi Chris Hill primetio i što bi reagovao. Ali vi tamo nemate kome to da pošaljete i ko to da uvaži.
Mi moramo da preživimo ovu administraciju, u novembru su midterm izbori. To je ono što treba Srbiji da promena. Da će se promeniti odnos snaga u Kongresu i Senatu? Vidi, hvala Mariću, vidi, ajde, neću, promenit će se naravno, ali neću da uzurpiram. Dosta sam pričao, molim te da ne, ja sam bio onako što kaže, malo sam se i primio jer ne volim da se zloupotrebljava dobrota ljudska i korektnost. To onda ispada da si šonja, ispada ti si sad nešto... Ako, ja ne, to generalno, tako, generalno, znači, ne, neću više da... Tako. Dobro, ako idemo na Boka, na njega niko nije Štipko, nikakve poruke nisi dobio, mada si igrao u nekim skandaloznim filmovima. Ljubiša Ristić mi je rekao da si igrao u nekim filmovima Milutina Petrovića sa Biljanom Srbljanović, da je to skandalozno, to se nije znao ko je go u tom filmu, da li Biljana Srbljanović, da li ti, kažu da si bio go na filmu, da li je to istina, ili Ljubiša Ristić, to fabu... Mi u normalnoj zemlji, mako... Boka! Ja, kakva glupost. Čekaj, a meni Ljubiša Ristić kaže da te vide. Ma, si normalan. A do malo pre zaslušao traktate o promene, pa ga niko zaključio. Molim te ima potvrdi. Šta je to bilo? U kakvom si ti filmu igrao? Pazi, to je TV film Milutina Petrovića, kome sam ja bio kum na krštenju i koji imao, to je drama po onom Vladimiru Đuriću Đuri, onom... Đuri Monaru. Đuri Monaru, on je pisao tu dramu i što se bio da svi razni prijatelji iz tog vremena glume razne uloge. Ja sam imao jednu scenu gde sam razgovarao telefonom sa Oljom Bećkovićem. To je cela moja uloga u tom filmu koji se zove TV drame, koji se zove Telefonomanija. Sad, kako je to putem pokvarenih telefona došlo do ove verzije Ljubiše Ristića, to sad ja stvarno ne znam. Ali eto, to je... Znači, TV drama je postala filmovi, Olja Bećković je postala Biljana Srbljanović, moj telefonski razgovor u toj sceni je postalo šta ja go ili ne znam šta već govori. To u Ljubišinim predstavama ima takve golotinje i takvog odnosa prema ljudima kao marionetama koje se kreću, skidaju, oblače. To je njegov stil režije, to je njegov koncept. On je vjerojatno ljud što više nema uticaja u ovom društvu, nikakav, što mu ljudi ne prilaze na ulici, što su njegove ono, fantastične teorije niko više ne sluša, gde su Rusi krivi za sve na neki totalno ludački način kako on to ispoljava, ali nije ovde tema da se ja bavim njim. On je onako je čovek s kojim, kada ga vidim kraj sebe, neprijatno se osjećam zbog njegove zlobe, ta zluradost o kojoj čekaj, volim. Zašto vas dvojica ne bi izašli u javnost i to raspravili? Koje? On neće s tobom, ti nećeš s njim. Pa ne, ja nikada nisam odbio ni sa kim nastupom. Da menjamo, da mešamo babe i žabe. I komuniste i antikomuniste. Znači, to je njegova odluka. On ne želi sa mnom, kao što Čanak ne želi sa mnom i kao što Čeda ne želi sa mnom. Mislim, i to je njihov koncept. Evo, napustio je Čeda emisiju. Tako. Čanak je izašao u studiju kad je video tebe na Skype-u. Zašto su oni protiv tebe? Ljubiša Ristić neće... Pa pazi, ovom... prošlo je njihovo. To je ono što... prošlo je njihovo. Oni su određivali sve. Oni su odlučivali. I o ljudskim sudbinama, i o životu i smrti, a ne samo o tome ko će biti na televiziji. To je problem i sa mojim krajišnikom Čankom i njegovom užasnom, jezivom, antisrpskom pričom od Cankarjevog doma od pre 30 godina do danas. Jedan kontinuitet užasa. I ima problem sa Čedom Jovanovićem, koji je čovjek koji iz nekog čudnog razloga u nekom trenutku nastupio kao antisrbin i to nastavio da radi, eto, sve do skoro. Sad opet priča jedno i drugo i treće i četvrto i ima taj odnos da je on neka vrsta više rase. To je isto osobina tih ljudi od kojih nisu svi opozicija. Neki nisu ali opozicija. Srbljan Antonić je napisao jedan tekst povodom nastupa Gorana Markovića gde... Da. Goran Marković smatra da on viša rasa i da cijela ta ekipa... Nije Bogdan do kraja završio. A ne, rekao sam. U filmu nisi. Si normalan. Mariću, nemoj moj... Ne, Marić ima te fore. Kao, tukli me moji borci. Ne, ima tu... To je kao cirkus, neka on povremeno tako nešto... Da vidimo za koga Čeljini... Ne, ne, meni je ovo zanimljivo. Samo završim rečenicu, samo završim rečenicu oko toga. Ne, meni je... Znači, suštine u tome da postoje ljudi koji smatraju da su viša rasa, oni su urbani, kako oni kažu za sebe, oni su gradske face, oni su ozbiljni intelektualci, oni su potpisnici raznih uslova za opoziciju, državu i sve. Za bombardovanje Beograda. Oni se ponašaju kao lažni grofovi i grofice
koji tako šetaju, nešto govore, nemaju nikakav uticaj, ni na koga. Oni nemaju uticaj u svojim porodicama, u svojim zgradama, u svom dvorištu, a kamoli uticaj neki širi. Oni nemaju nikakav uticaj, ali nekada su imali priliku da oni određuju sudbine, da oni dobijaju tendere, grantove, da oni rade stvari koje mi nismo mogli da konkurišemo, a kamoli mi drugi, drugačiji. Znači, cela ideja u tome, odriče se srpstva kao da je srpstvo nešto smrdljivo, a oni imaju neki urbani parfem zapadni i oni gledaju nas sa visine. I cela tajna je takva. Kod Ljubiše Ristića je nešto drugo. Kod Ljubiše Ristića je reč o tome da on čovek koji nosi u sebi neko zlo. Zašto je on to zlo uputio prema meni, s kojim se pre toga nešto kao i sretao, nakon što je izgubio vlast? Dok je imao vlast i dok je bio neko i nešto, nije se sretao sam. Posle 5. oktobra je imao niz susreta sa mnom i našom zajedničkom prijateljicom Vesom Radičević-Babović, koja je, nažalost, izvršila samoubistvo. I onda smo mi tako pričali. Par puta smo učestvovali da odjednom u nekom trenutku je on krenuo da govori o tome, i tebi je pričao o tome, da sam ja navod neki špijun, da ne znam šta radim. Da je tebe Amerika poslala u oči rata da uništiš Srbiju. Jeste, baš tako. Da si bio na nekoj obuci u Njujorku. Toliko je loša obuka ispala da sam postao suprotno svemu onome što bi on želeo, ali ne znam zbog čega. Sem, naravno, što sam ja antikomunista, on je komunista, svi što meni ne smetaju komunisti. Meni smetaju titoisti. Meni smetaju oni koji su iz ličnog šlihtanja Titu žrtvovali svoj narod, žrtvovali sve ono što su nam napravili. Oni mi smetaju. Ne oni što su verovali pa i ginuli za svoje ideale, nego oni muljavi sa dedinskih kuća koji su ostavili svoje deci i koje danas nastavljaju njihov projekat samo kao kroz građansku varijantu, a oni kroz titoističku varijantu. Tito je živ, umro, nije, nažalost, kroz njih. Ali pazi, Titov unuk nije titoist. Titov unuk je Srbin. Nacionalni Srbin, na svoj način, čudni. Evo, a oni su, nažalost, sin Hrvata i Ruskinje je Srbin kao i svi. Jeste, i sedeli smo zajedno da Srbi treba da se slože, obože, umnože. Šta je tu nenormalno? On čovjek živi u Srbiji, on je građan na zemlji. I dobar je čovjek, Joška. I laf je i nije ništa uzeo, niti je nasledio. Živi kao i svi mi. Ja u tome vidim uspeh. I nije zlurad. To je uspeh ovog društva. Da je Bože da su svi takvi. Da nije bitno poreklo, etničko, rasno, nije bitno religijsko opredeljenje, ali da prihvataš državu i društvo čiji si član. I to je ono što je normalno. I poštoješ njene vrednosti, ništa više. Bilo gde u svetu je to normalno. Ako ti si prihvaćen u tom društvu u koje si otišao kao neki emigrant, bilo ekonomski, bilo politički, kakav god, ti postaješ u toj generaciji u kojoj si ti deo tog društva formalno pravno. Sledeća tvoja generacija uopšte se ne postavlja pitanje, posebno u tim imigrantskim zemljama, tim preko bare, bilo da govorimo o Atlantiku ili govorimo o nekom drugom. Ti si Amerikanac u drugoj svojoj generaciji, bez ikakvih problema. Isto, to su veliki narodi, imaju tu... Mi, Srbi, nemamo tako razvijene mehanizme asimilacije, recimo kao što... Da primjer imaju Mađari, oni nemaju nikakav problem s tim. Bio je projekat njihov državni poslednjih 10 godina da svako ko ima nekog srodnika rođenog u Austro-Ugarskoj, bez obzira da... I Srbin iz Vojvodine, iz Hrvatske može dobiti i mađarski i austrijski pas. I mađarski i austrijski pas. Po teritorijalnom modelu. Po teritorijalnom modelu. Ne po krvi. Po teritorijalnom modelu. Dakle, ti si potomak nekog Hrvata ili Srbina s teritorije Austro-Ugarske, ti možeš... Naučiš, ja mislim da su Mađari imali neki uslov. Ja i Čanak, recimo. Nekoliko reda. Čekaj, ti i Čanak možda imate mađarski, austrijski, hrvatski. Koji možete pasoša? Ne, mogu da imaju mađarski pasoš. Tri pasoša. Njemu pasoš taj ne treba, on to ima mnogo u značajnijoj formi nego što je pasoš. A to su kontakti koji su mnogo više od pasoša. Ali ima jedna stvar koju si pokrenuo. To je, recimo, sad maločas Goran Marković. Nemam ništa protiv, on je... solidan reditelj, ima i dobrih filmova. Ali ima to da, recimo, on namerno upotrebi kada govori o mogućem kraju vlasti metaforu sa Nikolajem Čaušeskom. Zašto baš tu? Zašto nije rekao vlast će biti smenjena demokratskim putem kad se promene odnosi većine i manjine? Pa da bi bio lično zgodine. Zašto taj, pa da, zašto ta zlosutna metafora? Čaušesku ubijen u snegu posle odluke prekog suda. Zašto baš ta zla metafora? To je slično kao one zle metafore o Srbiji kao Vajmarskoj, Nemačkoj,
o Srbima kao novim nacistima. Dejane, Dejane, najveći intelektualci, profesori filozofskog fakulteta, kažu, radit će duge cevi, bacat ćemo ih sa Kalemegdana na uše, vešat ćemo. To je to. Pa to je to. Čekaj, to profesor univerziteta kaže. Jurit ćemo ih po ulici. Da, kaže i nastavi. Pa profesor Tito Istočkog univerziteta, koji nažalost nije očišćen danas od tih ludaka lustracija, mora da postoji i otadžbinska lustracija. Ne samo njihova lustracija, da sve otadžbinsko treba da ide out. Da. I ono što je protiv Srbije, srpstva, a što je kriminalno u tom smislu da utiče na ljude, da formira takve ljude, mora da se eliminiše. Ne sme da postoji takva politika na univerzitetu, da imaš profesore koji govore o tome da su Srbi najveće zlo i da imaju studenti koji od njih zavise, koji dobijaju njihove ocene, koji zahvaljujući njima mogu da nastave ili da ne nastave studije. Takvi ljudi, mi ne znamo što radimo sa njima. Pa pre Drugog svjetskog rata mi smo imali autonomiju univerziteta gde su Skojevci pravili haos, i članovi Komunističke partije pravili su haos, maltretirali nacionalne studente, pravili haos, a država nije mogla da reaguje. Žandarmerija nije smela da pređe prag univerziteta. Da, i sad. Oni su to iskoristili. I sad ta vrsta autonomije univerziteta omogućava raznim psihopatama antisrpskim da prave haos. Niko živi ne govori o njim. Pa pazite, imaš Helsinki Watch, imaš na naslovnoj strani piše da zločin nad Srbima nije zločin. Ne može se tretirati kao zločin. Jer su Srbi krivi za sve što se desilo i samim tim kad neko ubije bilo koga, čak i civila, to nije zločin zato što su Srbi krivi za to. Izađe, normalno izađe. I niko ne reaguje od tih koji skaču do neba zbog nekih naših rečenica. Skaču do neba. Ne reaguje na tu suludu, suludu konstrukciju. Ta vrsta selektivnosti o kojoj Bokan sad govori jeste problem posebno kada neko uhvati da morališ. Recimo, takva je jedna naslovna strana, ukoliko je, ja nisam video, takva je jedna naslovna strana, znači je nešto potpuno skandalozno. Kao što u našem javnom govoru, koji navodno je pod nekom ogromnom cenzurom, represijom ili već kako, ti možeš bukvalno bilo šta da kažeš o predsjedniku države, o predsjedniku vlade, o poslaniku, o parlamentu, o policiji, o vojsci, o sudu, o tužilaštvu, što god. Sa uvredama, psovkama. Sa psovkama, uvredama. A čekaj, ima zaštićeni, možeš predsjednika da... Ne, ima zaštićeni. Javna ličnost nije zaštićena, znači mogu da te napadaju, da lažu. Međutim, ima jedna sreća sada u Srbiji, koja u posljednje vreme, sam siguran da je u primjeni, da više nije važno šta je rečeno, nego ko je rekao. Nisi ti, Mariću, slučajno nas zvao da dođem u emisiju, nego zato što znaš da će tvoja emisija biti gledana. Znate, ti koji pričaju neke nebuloze i misle da će taj njihov govor biti plasiran kroz program izborne kampanje, grdno se varaju. Znači, građani Srbije ne žele više da se svađa komšija sa komšijom, da lupaju šerpe, da se na slavama, da na slavama bude glavna tema politika, i da se ljudi svađaju kad odu kod nekog domaćina na slavu. Čekaj, je li ima svađa na slavama? Evo, ti si domaćin, ideš na slave. Ima te mržnje među komšijama, među rodbinom. Bilo je ovde svega brat na brata, komšija na komšiju. Bilo je to, kad je počeo ovaj višestranački sistem, to je bilo jako zaoštreno. Ljudi su prekinuli kontakte. Ima te mržnje... Ja na slavi imam 100 gosti. Slavim Svetog Jovana 20. januara. I ti moji gosti nisu svi članovi moje partije Jedinstvene Srbije ili Socijalističke partije Srbije. Znači, imam prijatelja, dosta rođaka, neki iz nekih drugih partija i tako dalje, ali teme su veoma kratke u politici. Znači, mi umjesto da pitamo jedni druge, kako ti je porodica, ako se baviš biznisom, kako ti radi kompanija i tako dalje, sve vreme da se bavimo politikom, na slaviju propastimo i tom domaćinu taj dan i tako dalje. Mislim da toga sve manje ima u Srbiji. Ali, kada su u pitanju društvene mreže, toliko laži na društvenim mrežama ima, da vi sad kao javna ličnost ne možete da tužite nekog, osim da vam je napravio duševni bol. Ali mi ne znamo ni ko je to napisao. To su lažna imena, lažni profil. Kriju se iza skrivenih profila, vi to ne možda nađete. A i da nađete, ja se time više ne bavim,
da sad na Facebooku... Šta te je najviše pogodilo što je za tebe napisao? Pa svašta, mislim... Šta me najviše pogodilo? Ajde, sad profesor Dejan neće da reaguje, ne nosi na njega naravno ništa. Nacrtali me kao gej ikonu. Zamislite. Ja gej ikona, crvene usne, oči i to. I to mi najviše zasmetalo kao čoveku. Kažem, eto, vidi sad, ja gej ikona glavna. I jednom sam bio u emisiji, ja mislim da je ovaj Azdejković, nisam siguran, na Pinku, to je bilo pre 12-13 godina. I sada bila vrućina velika, bila je polemika teška, kulturna naravno, ne sa uvredama. I u pauzi, kao da nas došminkao, ja se ne šminkam nikada. I pošto kao vrućina, njemu je onaj puder počeo da pada s lica, oni doneli jednu četku, kao kad će da kreće dnevnu sobu, veću četku nisam vidio da šminkanje. I kao njega s onom četkom, pa će i mene. Ja kažem, nemoj da me šminkate. Gde znam gde mu bila glava pre dva sata? I on ustane, a to je istina, on ustane će da napusti emisiju. Kažem, idi bre čoveče, oni ga mole, ostani, nemoj, i tako dalje. Odem u američku ambasadu, i od tada me američka ambasada ne zove, i sad taj Azdejković isti u buko neke bele pantalone i vrska se pored mene. Za inak. I ja sada ne kažem šta sam mu rekao kulturno, on odmah stavi to na Face i na Instagram, kako sam ga ja uvredio, ali da vam kažem da nisam... Čekaj, od tada tebe ne zovu u američkom... Ne zovu me, zato sam rekao, nisam više pozadinaca video nigde nego u ambasadi tada kad sam bio. Čekaj, to je kraj. I to je bilo ovaj sljedeći put, nema mog imena, nema ništa, ja poštujem Ameriku. Ja sam jedini srpski političar koji je bio na inauguraciji Donalda Trumpa. Zašto? Jer sam sve vreme podržavao Donalda Trumpa i bio je međunarodni meč u kickboksu između Amerike i Srbije u Končarevu, pobede oni nas. I na konferenciji za štampu, ja kažem, to je bilo 7-8 meseci pre nego su raspisani izbori u Americi, da vi podržite Donalda Trumpa, taj nije smeo da komentariše ništa, predsednik Kickboks Saveza Amerike i ti takmičari, objave svi naši mediji. I ja od tada stalno sam pozivao Srbe koji živi i rade sa pravom glasom u Americi. Šta se desilo? Kad se raspisali izbori, kabinet njegov pozove mog Životu Starčevića i kaže, pošaljite nam sve članke koji su objavljivali da Dragan Marković Palma poziva Srba u Americi da glasaju Donalda Trumpa. I mi to prikupimo, pošaljamo. Posle jedno, kad se završili izbori, 3-4 dana, dobijemo mi poziv da idemo na inauguraciju. Bilo 20. januara inauguracija na dan moje slave. I ja odem tamo i stvarno na veoma visokom nivou. Bio sam jedan od 4 govornika na balu Sister City gde je bilo 400 gradonačelnika. I mi sad uđemo, kaže mi Života, moj Žika, ti si jedan od 4 govornika. Ćuti bre, nemoj da te ložovi, ja sad niti sam ministar u Srbiji i nemam nikakvu funkciju. Pročitam ja 4. ime, Dragan Marković Palma. I naravno, ja sam govorio ono što treba da govori jedan Srbin. Kaže, skrati, a ja kažem, samo dok se dokopa mikrofona. Nema šanse. Pričao sam skoro 3 minuta i nešto. Pa sam imao sa Steven, Wolfram Steven, on je bio bivši zamjenik direktora CIA. Sastanak. Molim? Steven Mayer. Steven Mayer, da, izvinjam se. Kaže, kad se vratiš u Srbiju, reci tvom predsjedniku i vladi da pocepate briselski sporazum i kaže da više ne važi. Jer je to, kaže, sve na vašu štetu. Ja sam i dao izjavu i tamo i ovdje kad sam došao i rekao sam to i predsjedniku i tada Dačić, mislim da bio predsjednik vlade. I šta se desilo? Ispostavilo se da je u pravu. Ja ga pitam, pa što nam to niste rekli kad ste bili na funkciji? Kaže, sada su se stekli uslovi. A dobro, kaže, zašto vi samo nazivate da su Srbi teroristi tamo gdje su branili srpsku zemlju, a one druge, tad se desilo u Francuskoj kada su upali, kada se ovi izigravali ruglu ovog, kako se zvaše, Hameda. Muhameda, Charles de Gaulle. E, kaže, oni koji rade za Ameriku, to nisu teroristi, citiram. Koji rade za Ameriku. A mi to često ne razumemo, Palma. Jer kad Escobar kaže vlada u Podgorici je pod kontrolom Amerike, vlada u Prištini je pod kontrolom Amerike, zašto oni ne doživljavaju nas kao svoje?
Oni, pa zato što su oni bili... Oni znaju da mi nismo njihove sluge. Od organizatora glavnog za bombardovanje i agresija koja se desila nad Srbijom, odnosno Jugoslavijom. I oni ne mogu svoj stav da promene, jer onda će imati odgovornost za sve što se dešavalo. Mnogo žrtava, da ne kažem koliko je u finansijskom smislu šteta sve ono što su nam srušili. Ali nikad niko ne može da opravda rušenje mosta u Varvarinu na dan pravoslavnog praznika gdje je bio vašar u Varvarinu, gdje je 14 ljudi izgubilo život, dvoje nestali, od 14 bilo je 7-8 mladih ljudi. Kako to da opravdaju? Kako da opravdaju mala milica koja je bila na noši u Beogradu gdje je kroz prozora upao geler i to dete je nastradalo? Kako da opravdaju bombardovanje Niša? Televizija. Pazite, ulica u Nišu, gdje obični ljudi stanuju, nisu tu ni kasarne, ni bolnice, ništa. Kako to? Kako voz na Gridovičkoj klisuri koji je bombardovan da se opravda? Kako? Ne mogu da... To je genocid. To je za mene genocid i za većinu srpskog naroda i mi to ne možemo nikada im oprostiti. Ali ćemo sarađivati. Moramo da sarađamo. I sa Amerikom i sa svim ostalim državama. Naprimjer, Velika Britanija je desna ruka Americi. To što oni više nisu član Evropske unije. Ništa, nisu oni promenili svoj stav prema Srbiji. Pa da pogledamo još neke države, naprimjer Francuska. Macron je bio u Srbiji, vi ste moja braća i tako dalje. Kad se vrati u Francusku, sve isto. Da ne kažem kako je prezime ovog bivšeg kancelara iz Austrije, isto, braćo, prijatelji, pozvao Tačija, uručio mu knjigu. Knjigu mu uručio, promocija knjige, odnosno Tači uručio njemu knjigu, promocija Tačijeve knjige bilo u Beču. Čekajte, kako to da sad gledamo? I sada mi moramo da vodimo računa da ne budemo žrtva, jer Angela Merkel je bila šef Evropske unije. Sada Macron to želi da preuzme. Novi kancelar koji je izabran u Nemačkoj. Ne da mi treba da promenimo svoj stav, ali jednostavno da sve vreme govorimo o onome što je istina. Da se više odluke ne donose u sudbini građana Srbije dizanjem ruku, nego da se poštuje međunarodno pravo i materijalni dokazi. Materijalne dokaze mi imamo. Pa kako su Italijani tužili oni vojnici koji su poginuli od karcinoma, odnosno umrli? Od osiromašenog urana. Da, oni tužili i dobili. Sito, oni su dobili ogromne cifre para porodice tih vojnika. Dene, kako tumačiš to? Izvini, samo još ovo. Kad sam bio u Americi i sada mi prođemo pored groblja gdje se sahranjuju vojnici koji su na neče tuđe teritorije, navodno brane neki narod. Znate vi to groblje kako uređe? Na svakom onom grobu nov venac sa cvećem. Pa se oni poštuju. Pa imaju ogromne pare mesečno. A mi, naši koji su ginuli ovde za vreme odbrane srpstva i srpskog naroda, jer mi nismo vodili agresivne ratove, mi smo vodili odbrambene ratove, branili srpski prag. Samo tada kad pogine taj čovek, sakupi se puno dvorište, dođu počasni platom, se ispala i u vazduh i zaboravi se ta borba. Kad to govorim od bivše vlasti, ova vlast vodi računa bar da zaposti 10 palih boraca, da im pomogne u nabavku lekova i tako dalje. Ali mi, Srbi, ne smemo nikad da oprostimo onima koji su bombardovali Jugoslaviju, Srbiju i našu teritoriju bez ikakvog razloga. Tada je bio Jelcin, predsjednik Rusije. I ja se sećam ko danas, dan pre, Jelcin kaže zaustavite Havira Solanu, ne znam, da ne nabrajam sva imena tada koja su bila, da ne bombarduju Jugoslaviju. Ja sam mislio, on će reći, ne možete da bombardujete Jugoslaviju, nema odluka Saveta bezbednosti i Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i tako dalje u formalnom smislu. Bombardovali su nas i niko nije za to odgovarao. Evo, Dene, kako gledaš ti na to što oni koji su nas bombardovali osiromašenim uranijom, koji nisu razmišljali o ekološkoj katastrofi kad su srušili rafineriju, petrohemiju, kad su srušili Azotaru, kad su gađali prvu iskru u Bariču. Sada
brinu za čist vazduh u Srbiji i smatraju da će vazduh u Srbiji biti čist tek kad sruše Vučića. Jer Vučić je taj koji zagađuje vazduh u Srbiji. Da, a eto, to je ta politizacija svega i svačega i normalnog života i onog što bi bilo prirodno. Niko ne želi da ima zagađenu sredinu, niko ne želi da ima otrovne stvari i tako svi. Želimo dugo da živimo, da narod nam se regeneriše i tako dalje. Znači, prvo, patriotska svaka vlada, a ja računam da su manje više sve patriotske, jer ne bi narod birao te ljude. Ja verujem u volju naroda. Ali, znate, to licemerje i ti dvostruki standardi u stvari obeležavaju taj unipolarni svet. I to je na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama. To je veliki problem bio i zato su oni i dobili ovakav danas svet, odnosno jednu veliku nestabilnost. I zato, jer nekako je sve ogoljeno. I kad smo pričali o onom sistemu vrednosti nekom, i tako da, vi onda nemate zašto da se uhvatite, odnosno vidite da je sve trulo i da je sve lažno i da je sve politika onda. Sve ako je u mom interesu, Palma je rekao recimo o terorizmu, kako Amerikanci, a to je one man's freedom fighters, the other man's terrorist. To je poznata maksima od kako terorizma postoji. Jednima je terorista oslobodilac, a drugima je terorista. Ali, Dene, evo videli smo na početku NATO bombardovanja. Onda, Mariću, izvini. OVK su teroristi, pa borci za slobodu. Pa naravno, ali hoću da kažem, tu se sad više ne samo o terorizmu. Ovde svaki element društvenog života praktično postaje na neki način predmet politizacije. Ako si naš, možeš šta hoćeš. Ako nisi s nama, ti si onda sve naopako radiš. I govorim, to urušava svetski poredak generalno. To su vrlo nakaradne metode vladanja. Nažalost, mi vidimo ko je dramatični, kakvi su izbori u Americi bili, koliko je nemira tu bilo, kako je ponašanje ljudi, kakva je inflacija 40-godišnja, najviša inflacija u Sjedinjenim Američkim Državama je ovih dana. Govorim, to je toliko simbola opadanja jedne ogromne imperijalne sile, praktično globalne, najjače u nekom trenutku. I sada vi imate, ona tu vuče za sobom maltene ceo svet, vuče Evropu, vuče pokušava s Rusijom, da s Kinom, čeka samo, kaže, da raščistimo oko Evrope, da preuzmemo malo novca iz Evrope kroz gas, kroz ovu naftu sa Rusima. Oni onako malo populacija, nije ugroženi, nismo suštinski od njih. Ne može Rusija sa 135 miliona ili koliko već da bude imperijalna sila na nivou, da ima najveću zemlju i da se prostire preko Azije i Evrope i da ide dalje da se širi. Ona ne može da održi svoju teritoriju, a kamoli da ide dalje da širi teritoriju. Govorim, nije ona suštinski opasnost. Kina samo može da bude realni takmac i Američkim Državama, ali Kina koristi sve ovo i prelazi u vojstvo suvereno. Teško će je zaustaviti, jer ovo je pogrešna politika. A na našem primjeru, na onom što je rađeno srpskom narodu, se najočiglednije to sve može da vidi. I to licemerje se prerasta u jednu, kako da kažem, pošast. Jer svi ti političari, evo pričali smo kako dođe ambasador, pa zavoli Srbiju. Ja srećem mnoge Francuze, dođu do moje akademije, diplomate, ovo ono, i prosto se zaljube u Srbiju, kaže ovo je Pariz, hoću ovde da živim. Ono što oni imaju tamo je divergiralo. To nije više iz filmova, ono što mi znamo o Parizu, o Francuskoj, o Nemačkoj i tako da. To je sve nekako se izmenilo, nekako da ljudi prosto ne znaju kako iz svoje kože da izađu. Ogromna nestabilnost, nepoverenje u institucije. Znate, mi pričamo kvalitetne institucije. Narod više ne veruje svojim institucijama. Ne veruje svojim političarima, ne veruje onom što... Pojedinim, ne svima. Ima sigurno ovakvih i onakvih, ali govorim, kad se rade analize javnog mnjenja, dolazite do egzaktnih podataka da prosto postoji jedno opšte nepoverenje naroda. Kad kažem, to je većinsko, ne ulazim pojedinačno. I to je u svim zemljama tako? Ne, pa uglavnom, to je za mene fascinantno bilo da sam u Mađarskoj slušao podatke gde njihove analize govore da smo mi najstabilni, da naši građani veruju da će iduća godina biti bolja, da naši građani najviše veruju u svoje institucije, za razliku od Srednje Evrope, Poljske, Češke, Slovačke, Mađarske. Ja prosto nisam to... Oni to kažu, nisam ja to radio analizu ili naručio analizu. Govorim, znači, i to je velika prednost naša, ali mi smo valjda naučili nešto iz svega ovoga što se dešavalo
u našem regionu, sva nepravda koja se dešava, sva sila koja je nametnuta našem narodu. Znate, pa mi smo mislili što smo i silovatelji neki, da smo mi neke ubice ovde, da to... I onda dođete i vidite najrazvijenije grad u regionu, jednu metropolu, jednu... Koja gde sad svi iz regiona hrle u Beograd. Koja se neprestano gradi, raste. I to prosto, idete onim mostovima i gledate one kranove i kažete, ljudi moji, pa da li mogu slepko doći da budem? Kad je Beograd se tako gradio i izgradio? Novi grad smo dobili u sred Beograda. Govorim, to su realni parametri. To nije priča, sviđa mi se, ne sviđa mi se. Šta mi se sviđalo? Onaj otpad koji je bio pre toga tu. Da to može neko uopšte da pravi paralelu. Ili kaže, pogrešilo se u izgradi, ne znam čega, platojna. Pa čekajte, možda sam negdje pogrešio. Ali toliko dobrog sam uradio. Pa i da sam pogrešio, ne znam šta. To je smešno. Srbija se preporodila, Srbija se podigla. Srbija neće više na kolena. Svet ovaj nije 90. To svako ko računa na isti rezultat sa onom politikom iz 90-ih, on pojma nema o politici. I mislim da su ovi ljudi u stvari zavedeni, oni su instruirani na neki način da vrše pritisak na Srbiju, oni ne mogu da dobiju pozitivne rezultate za svoju politiku, a mogu da dobiju mržnju kontinuiranu srpskog naroda, antagonizam prema Zapadu i sve ono što će odvojiti Srbiju od Zapada trajno. I ja sam protiv takvih stvari jer ja mislim da oni trebaju konsenzus da imaju, da Srbija treba da bude nezavisna i neutralna i da to može da bude rešenje za mnoge koji žele da vladaju ovim prostorom, jer ne možete Srbiju da pokorite. To se pokazalo kad smo ništa nismo imali. Svi su protiv nas. Mi nismo dozvolili da nas pregaze. Uspeli smo nekako da preživimo. A sad? Sad ćemo ići napred. Bokane, kako gledaš ti na... Zelene, govori se zeleni džihad, ekokomunizam, govori se da je to sad oružje moćnije od korone, moćnije od raketa, od atomskih bomba. Ako god poznaje istoriju zelenih, on zna i da su svi nostalgični nacistički pokreti koristili upravo zelenu agendu posle rata da bi preživeli, da bi progurali svoju rasističku ekološki čistu ovog puta, ne samo etnički čistu priču. Tako da je ekološki pokret u Nemačkoj vrlo moćan, jak, prilično obeležen tim dodirom sa tom nekadašnjom strukturom nacističkog pogleda na svet. S druge strane, u Americi su opet trockisti, ti čudni jeretici komunizma i staljinizma, dolazili na vlast i u onim knjigama koje govore uticaju CIA na kulturu, uvek se navodi upravo da su trockisti bili ti koji su najviše koristili CIA na svoj način određen. Tako da je zelena agenda sad nešto fantastično, popularno, pomodno. Koristi se i ona devojčica nesrećna koja priča svoje neke smešne pričice koje se podižu na neki viši nivo. Autistična devojčica Greta Thunberg govorila u Davosu, govorila je na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Mi nismo shvatili kud to vodi. Ceo svet se pretvara u neki zli Disneyland. Ne Disneyland sa vilama, već Disneyland sa vešticama. Sa podlim namerama. Znači, ako ekologija služi da sve siromašne zemlje ili ne bogate zemlje nestanu, da im se unište privrede, da se oslone samo na one izvore energije koje mogu da koriste bogate zemlje, a čak i one samo u određenoj meri. Mi znamo koliko se vetar i sunce koriste, recimo u Nemačkoj, Holandiji, i koliko oni pate zbog onih osnovnih načina funkcionisanja privrede, rudarstva i onoga što se smatra prljavom industrijom. Oni se vraćaju ka tom, a nama uvaljuju ovu fantaziju. Te priče u kojima mi treba budemo eksperimentalni pajaci, marionete za njihove planove, kao što smo bili kad je stvorena Jugoslavija posle 1918. marionete, pa kad smo, nažalost, posle Drugog svjetskog rata bili marionete, čas na jednu stranu, čas na drugu stranu, privlačili sebi neke zemlje da ne bi pristupali nekim drugim alijansama i paktovima. To je sve ta čista politika. Ekologija grca u politikanstvu. I ljudi koji govore o ekologiji, oni koriste i zloupotrebljavaju ono što svi ljudi osjećaju. Želju za normalnim vazduhom, za čistom vodom, izvorskom, za tim da pejzaži zeleni ne potonu. Ali pazite, neko može da kaže, evo Beograd je sagrađen nad rekama, rečicama, divnim livadama koje su sad prekrivene. Šta je ispod Terazija? Šta je ispod Slavije? Šta je ispod Dorćola? Pa
nije ispod Dorčola beton, ispod betona beton, ispod betona beton. Dobro, oni kažu srušit ćemo sve. Beograd na vodi, Stefana Nemanju, fabrike, sve ćemo. Sve zloupotrebljava, sve se zloupotrebljava. Znači, to su operacije. Znači, nije to ekologija, to je operacija ekologije. To je način zloupotrebe ekologije. Kao što zloupotrebljavaju brigu o mrtvim, o žrtvama u ratu. Znači, kada bi oni brinuli o majkama Bratunca, isto kao majkama Srebrenica, ja bih mogu da razgovaram o tome. Ja razumem i tugu majke suprotne strane. A ako oni govore samo o majkama suprotne strane, a ne govore o majkama koje su unesrećili neki od tih ljudi za kojima žale njihove majke, koji su ubijali naše ljude, žene, decu, čak i kučiće, krave, u apsolutnoj mržnji, a samo za njih postoje suze, za njima postoji podrška, a našima nema, ne smije da se pomeni, onda je to nešto čega treba da se čuvamo. Srbin danas, pre svega klinci koji slušaju Dogodine u Prizrenu, klinci koji slušaju, ne znam, Veseli se srpski rode, koji na pesme o Kosovu reaguju kao da su svi rođeni na Kosovu. To je nada za nas. Otvara se prostor iskustva. Ti kad vidiš ko te mučio, ko te maltretirao, ko te ubijao, ko te laže, ko te ucenjuje, ti onda njemu ne veruješ. To ne znači da on čak nije lep ili možda lepši od onoga s kim sarađuješ. Ali ne možeš da prijateljuješ sa onim ko ti je, ko je protiv tebe. Ta vrsta neprijateljstva na svim nivoima, kultura, seksualnost, porodica, privreda, država, je jeziva. Pa oni imaju sljedeći metod. Sve što vlast u Srbiji uradi, a nije idealno, pazite, nije dobro, nego nije idealno. A šta je idealno? Nije idealno, oni odmah napadaju. A s druge strane, ono što oni radi... Oni su sudije. Oni su sudije. I to sudija prekog suda. Šta je osobina prekog suda? Pa ima samo jednu presudu. Kriv je. Sudija za vešanje. Znači, tu nema advokata, nema argumenata. Nema nijansi, nema razgovora. Ja kad sam ranije imao par prilike da učestvujem sa ljudima koji su moji neistomišljenici, oni kad vide da nemaju argumenta, oni krenu da se deru, da viču. Čekaj, oni sad više neće da razgovaraju s tobom? Ne, to je nemoguće. Zašto je dijalog umro u Srbiji? To je njihov sistem. To je njihov sistem odbitka, dijaloga. Oni žigošu, oni etiketiraju. To je njihova lustracija. Zato što je u stvari to, ajde kažem, ta zloupotreba navodno liberalnih vrednosti, danas u stvari prevedena u jednu retoriku klevetanja. I to nije samo trend ovde u Srbiji. U Srbiji je uvek tu neki eho. To ste mogli da vidite u ovoj kampanji Biden-Trump. Zapravo, mogli ste vidite u načinu na koji je tretiran u tim američkim liberalnim medijima Donald Trump 4 godine. Oni kao jedan konzervativni republikanac... Čekaj, ruski špijun. Napad na Salvinija. Da, pa napad na Salvinija, da. Ima je Orban, Salvini. A sve to je eho. U stvari, to u Americi počinje. To je taj, ti mediji, mainstream, u stvari, CNN, New York Times, Newsweek, šta je znam, svi ti mediji koji su kao, u stvari, osnova te kapitalne javnosti. Čekaj, to je rečnik naših tabloida, nekad najozbiljniji listovi sveta. Ne, ne, ne. Intelektualna jezga. Da, ali to je još perfidnije od toga. Tabloidi su direktni, oni te označe i onako dopune sa 2-3 kvalifikacije i to je kratka forma. Ovo je čitav, kako se to kaže u književnoj teoriji, narativ. Gde upravo funkcioniše ovo? Ako nije idealno, onda se po nekom prekom moralnom sudu lepi etiketa u zavisnosti od konteksta. Tako je. Da li je to ekološki kontekst, da li je to kontekst ljudskih prava koji se odnose na specifične grupe, pa su onda Antifa ako su crnci ugroženi, pa su LGBT prava ako su homoseksualci ugroženi, pa su, ne znam... I ovo je najzanimljivije bilo, ova podvala jednom konzervativnom političaru kao što je Trump, koji je za veliko državlje, koji ima onu parolu Let's make America great again. Dakle, America first. Njemu su potrili priču da je preko navoda nekih advokata dobio novac iz tajnih fondova iz Rusije. I on je 4 godine svog mandata dokazivo da to nije. Vezali su mu ruke, nije mogao ni u kakve kontakte s Rusijom da napravi ništa. To je čovjek koji podigao prve 3,5 godine američku ekonomiju, nacionalnu ekonomiju, rekao neću da prihvatim globalističku paradigmu da pravim, ne znam, proizvode svuda u svetu, hoću ekonomiju nazad u Ameriku. To je milijarder koji... Da vrati fabrike. Da vrati fabrike tu. To je milijarder koji je u suštini bio kandidat radničke klase.
Dakle, kad je to urađeno, e, onda su se setili, e, ali on je dobar prijatelj sa, ne znam, Putinom. On ima odlične odnose s Kinezima. Pa je onda mora da po svaku cenu i sa njima zaoštri. Dakle, to je jedan sistem, dakle, mentalni sklop taj, koji se u stvari ovde preneo samo, gde Vučić ne valja nikada ide, ne znam, u Brisel, sumnjiv je. On je antievropejac. Kad krene u Moskvu, onda ovi drugi skoče, kažu, a ne, on je u stvari izdajnik, on ide da Ruse obmane. Kad, ne znam, proba nešto u regionu, on je u suštini ratni huškač. Kad uradi nešto u regionu, vidi to što je uradio u regionu je sumnjivo iz ovog ili onog moralnog razloga. Dakle, to je jedan, kako da kažem, mehanizam retorički, koji ima pre svega političku motivaciju, da se neko etiketira, da mu se unapred odeli uloga. I to rade elite po različitim ešalonima. Važno je samo da onaj koji označe negativno, uvek bude negativan heroj. Da će on biti iz patriotskih razloga ili iz ovih ljudskopravaških razloga, to je potpuno nebitno, ali će on uvek biti negativan. To je to. Proći kao Čaušesku. To je to. On je lice zla. To je to. On je kriminalac. Ne znam. To je to. Porodica je sporna. Samim tim i on sporan. Dakle, mehanizam tog propagandnog delovanja je zaista jako rastegljiv. To je kriminalizacija, dehumanizacija. Dehumanizacija, kriminalizacija. I može neka mafija da ga ubije, to ne bi bilo šteta. Bilo šta, znači bilo šta. Nije, jednostavno, to bi mogao čovjek da napravi jednu studiju u ovih 10 godina koliko traje Vučićeve vlasti, studiju naslovnih strana, različitih dnevnih i nedeljnih novina, i da napiše istoriju zapravo osporavanja. To se u toj strukturalističkoj filozofiji kaže označitelj koji nikad nije do kraja označen. Dakle, ima beskonačno načine na koji ćeš da ga interpretiraš i svaki je negativan. I to je ono što je zapravo pogonsko gorivo te propagande. Negativna obsesija, zašto? Pa zato što nemaš kandidata. Zašto je, koliko, godinu dana konkurs da se pronađe čovek van stranaka koji će da mu se suprotstavi da bi se na kraju završilo sa smenjenim načelnikom generalštaba i sa penzionisanim profesorom klasične filologije ili čega već, koji sad u 80 godina treba da jeli oslobodi pod znacima navoda Beograd. Dakle, to je apsurdna strana tog diskursa i ja mislim da će ovi izbori pokazati svu jalovost toga u mnogo većem obimu nego što se naveju. Ako dozvolite, Mariću, to se nekada zvao spin i danas se zove spin. Pa i sad se zove spin. Zove se spin, ali spin laži. Više ne prolazi. Ajmo oko ekologije. Kakav je vazduh bio pre 15 godina, pre 12 u Beogradu? Kada smo imali automobile koji su stari prosečno, starost je 12 godina bila. Kad smo bili pa gorivo otpad bilo, Evrope za auto. Pa smo imali mnogo dimnjaka koji su zagađivali grad Beograd. Grejali se, ne znam, na ugalj, na mazut i tako dalje. I sada ti zeleni protiv kojih naravno nemam ništa. Postoje mnogo godina te partije koje se zovu zeleni. I naravno da mi trebamo da vodimo računa kako ekološki da sredimo sve probleme koje ima u Srbiji. Ali to ne može za dan, i za godinu, i za pet. I to treba pošta. To treba država da vodi. I treba država da vodi. I to je 15 milijardi, 20 milijardi. A ne neko izašao na ulicu. I pazite, kakve veze imaju ovi sa Loznicom? Mislim, nekoliko. Kako ti braniš Loznicu tako što blokiraš Beograd ili Jagodinu? Kako je veze to ima? Oni u Loznici prodaju kuće, a ti blokiraš Beograd. Ti blokiraš Beograd, mislim. Za građane Srbije. To su političke odluke, politički akteri. Sećamo se jedan od 5 miliona. To su zloupotrebljeni studenti. Da, zloupotreba studenta. Koliko je ostalo njih? Ostala jedna devojka samo koja je izašla na izbor i koliko je dobila. Pa ništa nije dobila. Gde su ti jedan od 5 miliona? Mi smo imali Đilasa koji je bio na čelu kolone studenta. Gde su ti studenti danas, oni koji su sa njim bili nekada? U biznisu. Neki u biznisu. Ne, on je u biznisu. A gde su oni? On je u biznisu. Gde su te njegove kolege, studenti? Uglavnom se iseli, ko zna gde žive. I ponovo sada da podrže Čika Đilasa kao Čiku, Čikicu, najbogatiji političar na svetu, sa lažima. Pa nije najbogatiji, ali najbogatiji u Srbiji, verovatno.
političar. Trump je milijarder. Dobro, ne znam za Đukanovića. Ali ajde sada, pomenuli smo i Ameriku. Evo, pazite, mi moramo samo da učimo tih velikih sila. Braća Bitići, oni su sa Kosova. I imali su američko državljanstvo. Oni su došli, obukli uniformu da ubijaju Srbe i srpski narod na Kosovo i Metohiji. Sada stalno Amerika nas počitava gde su braća Bitići kojih je ubio i tako da. I ko je zapalio ambasadu? Ko je zapalio ambasadu? A gde su braća Pavlović, Jeremić, Savić, oni koji su poginuli i nestali na Kosovo? Jer priča neko toj braći. Niko za njih ne brije. Pa sećamo se, onaj momak, sad zaboravio sam mu ime, kad se potuko na košarkaškom terenu u Americi, gde je Srbija morala da plati 900... Kovačević. Milion je. Milion, ljudi. Za jednu tuču, a taj naš Srbin je napadnut. Samo zato što je Srbin. On se potuku u klubu nekom i odšao da igra košarku. Da, i sad cela Srbija dobila hipoteku da mora Srbija da plati 950.000, jer taj momak kao pobegao. Pa došao čovjek da spasi živu glavu. Tako da mi moramo te nacionalne vrednosti naše, uz poštovanje zakona. Pa evo sada vidimo, ne znam, Rade ta žena koja je u godinama, ona je zloupotrebila BIS ili već ne znam kako se zove taj Haški tribunal, izdala je nešto ili vršila pritisak nekog svedoka, pa i ona da idu u Hag. I to će stalno da nas počitavaju. Razumete? Dajte bre ljudi mi jednom da kažemo. A počeli smo da govorimo. Zato što više nismo ekonomski zavisnici. Znate, kada zavisite, onda mora da slušate šta vam pričaju oni moćni ekonomski svetski. Mi sada imamo izvorne prihode, imamo mnogo fabrika, mnogo radnika zaposleno, puni se budžet, brutodruštveni proizvod raste iz godine u godinu. Prvi smo imali vakcine u Evropi. Pazite, ja sam pomagao vlasnicima preduzeća iz Italije, nisam pomagao, nego imali pravo, iz Italije, iz Austrije, da se vakcinišu, da dođu u Srbiju. I bili su u Srbiji. Tri puta. Pazite, Nemačka, koja je najmoćnija ekonomska sila u Evropi, nije imala u ponudi 4 vakcine. A onda su rekli, ne može, ne znam, kineska vakcina i ruska, može samo Pfizer. A ovi ljudi koji su dolazili, mi tada imali u ponudi kinesku, rusku i Pfizer smo imali. I oni izaberu rusku. Razumete? I Srbija mora da ima jedan tvrd stav. Srbija ne sme da bude žrtva sada u smislu, ajde, sada je problem u Ukrajini, vi podržite ovog ili onog i tako dalje. Do tog rata nikada neće doći. Srbija treba da bude kao što je vojno neutralna, da ostane vojno neutralna, da ne ulazi u NATO savez, jer ne možemo mi da idemo da bombardujemo nečije zemlje, da ubijamo tuđu decu, jer smo to doživjeli. I taj status danas provodi predsjednik Aleksandar Vučić i zato ga mrze određeni političari, jer oni su obećali nekim državama koje vode računa stalno kako da sapletu Srbiju. Međutim, ne trebaju oni, ti političari, velikim moćnim državama, jer nemaju glasove. Njima treba neko ko ima glasove, ko pobeđuje na izborima. Znate, te laži, ali najveća je sramota napasti porodicu. I stalno da izmišljaju kako, ne znam, ta porodica ovo. Pa kakva je to sramota da svi radi u vinari i da prodaje vino? Jer se tu droga prodaje. I još 4 inspektora dođu, ti poreznici tako i zovu kod mene u Jagodini sa tašnama, zatvorite vrata i ne znam već šta. Ljudi, pa stalno se preti atentat kada je u pitanju predsjednik Vučić. Pa šta će obični ljudi da kažu? Šta će onaj običan da kaže, te kaže, pa slušaj, vi kad hoće da ubiju predsjednik, ubići i mene. I mi moramo da promenimo zakon. I ti koji su na Twitteru i na Facebooku prete i kriju se i zalaži profila, kada takvu neku poruku pošalju, mora da odgovaraš. Međutim, Marić to zna kao novinar da je ukinut zakon za klevetu, i ti sad ne možeš ništa, niti bilo ko od nas koji sedi ovde, mi smo javne ličnosti, mogu da pričaju šta god hoće o vama, da ne znam da ti radiš ovo, ono i tako. Ne možeš, možda ga tužeš, ali tužilaštvo i sud odbije zahtev, razumete, i mi jesmo pravna država, ali moramo da imamo zakone koji će da poštuju porodicu, vrednost svakog čoveka, da pravo za izgovorenu reč ima svako,
ali mora da vodi računa šta će da priča. Da pravo da bude biran može svako i da ga biraju. Ali to pravo da mi nametne neko iz opozicije i da kaže da glasam za čoveka koji ima rezervnu državu Hrvatsku, ne ja, nego građani Srbije, sigurni budite da ne. Ja nemam ništa protiv onih koji gledaju TV i kažu, znaš šta, ja ću sutra da se kandidujem za predsjednika Srbije, rekla mi žena i ne znam, brato, tetki, druđenog strica, da sam ja najbolji. Nije to baš tako. Dalje, sada imamo izbore 3. aprila. Kakve bre demonstracije, kakav Rio Tinto, kakve i bakrači, što bi babe rekle. Pa spremi program, izađi 3. aprila, sve to stavi da će da radi ova vlast, ne znam, doveš je nešto što ugrožava... Pa, Palma, evo, život. Ti koji su brinuli za zaštitu životne sredine, za čist vazduh, oni kažu mi ćemo da srušimo izbore, da izađemo, da pocepamo glasačke kutije i niko ne kaže da je to zabranjeno. Ja mislim da oni su dobili dobru lekciju od ovih evropskih parlamentaraca, da su evropski parlamentarci i Tanja Fajon videli na osnovu komunikacije... I su oni videli ko je taj, ko su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Pa Mariću, ti bolje znaš ko su ti ljudi. To je Đilas, Vuk Jeremić i još neko... Kako je Tanja Fajon, Bilčik, Kukan i Falkenstein, kako su oni reagovali? Ivica Dačić mi je rekao da oni njega zovu telefonom. Pa kaže... Koji je to ovo što oni optužuju da smo mi uzeli pare od Vučića, da nas je Vučić potplatio, da su oni normalni? A oni su tražili da mi dođemo. Ali ima opozicije koje stvarno se bore sa program i tako dalje. I ta opozicija koja je prihvatila da ide na dijalog ne sa evropskim parlamentarcima, već na dijalog da traži svoja prava sa onima koji odlučuju u sudbini Srbije. Ti takozvani opozicionari su ih napali kako su oni sad, ne znam, Vučićevi, Dačićevi. To je čista laž. To je čista laž i ta priča više ne prolazi. Ali, evropski parlamentarci znaju, Tanja Fajon je dugo u politici, da mi kasnimo sa ulaskom u Evropsku uniju iz razloga zato što su mnogo lagali o Srbiji, da Srbija krši ljudska prava, da nacionalne manjine imaju problem i tako dalje. Pa mi nikada nismo imali bolje odnose sa Bošnjacima, sa Mađarima, sa ostalim nacionalnim manjinama koji žive u Vojvodini, sa Vlasima. To su sve naša braća. Evo kad slušate pastora da čovjek ne da je zadovoljan, nego prezadovoljan u Vojvodini. Pa imamo mi nekoliko partija u Raškoj oblasti, ja je tako zovem, to su bošnjačke partije, koje kažu, nikada se više nije radilo u Raškoj oblasti nego otkad je ova vlast došla u poziciju da odlučuje o nečemu. Ima sporadično to što se dešava u kafani, čovjek dobio sina policajac, pa ne znam, i tako dalje, branio srpski narod, a ima 1000 puta više na muslimanskoj hrvatskoj strani koji svakoga dana vređaju Srbiju i srpski narod. To ništa, to Evropa ništa, to nema veze, vi ste navikli na to, mora da trpite, vi ste za sve krivi i tako dalje. Ja lično nisam za to, kao što radi Izetbegović, Bakir i još nekolicina političara, da se bavimo ono što je bilo loše za jedan i za drugi narod. Pazite, i oni stalno kopaju nezarasle rane i na taj način dižu svoje biračko telo da glasaju za njih, kako ne znam, Srbi su ovakvi ili onakvi. Zašto Crna Gora napala Srbiju? Zašto Hrvatska? Zato smo mi u ekonomskom smislu iznad i jedne i druge republike. I ta ljubomora koja od pojedinih političara sve vreme se plasira putem medija, narod je počeo da shvata to. Počeli su da shvataju jer manje turista sad odlazi u Crnu Goru i Srbije nego ranih godina. A crnogorski narod je dobar narod. To mnogo mešovitih brakova ima sa srpskim narodom. Bošnjaci istu muziku slušaju koju mi slušaju. Ja volim da kad motam kanale, da gledam kad igraju Bošnjaci, muzika, kolo, to je moj sedativ, razumete? Ali evo, video si Dritana Bazovića, pobedio uz Džejeve pesme. A evo, Mariću, ti i ja, posmo nekada ne pesimo, ali smo bili kod Mandića u Hrvatskoj. Evo, bili smo pre 3 godine, tamo su nas dočekali svi novinari, jako bila nedelja.
Ovako s onim pecaljkama na nas, ja kažem, čekajte ljudi da uđemo unutra, pa kad izađemo, daćemo saopštenje. Kad smo izašli, ja sam rekao, ja nisam došao da govorim ni o hrvatskim vojnicima i generalima, ni o srpskim. Ja hoću da se pomire naša deca, da sarađujemo, da koristimo geografski položaj i da idemo napred. To je svrha moje posete. Bandić bio oduševljen isto, seća se kako je bilo. I kaže Bandić ovako, ja kad otvaram ulicu, dođe jedna redakcija. Evo došao Palma, sve redakcije iz Hrvatske, kaže, došle, zvaću te, kaže, uvek, šta je rekao, kad otvaram ulice, dođeš kod mene, da bi bio medijski propraćen. A evo ovde toliko napadaju Beograd na vodi, a Milan Bandić je doveo Muhameda Alabara i rekao, hoću Zagreb na vodi. A ovde napadaju sve ovde što se radi. Ali ljudi sa strane nekad bolje vide Bokane situaciju u Beoradu nego mi sami. Da. Mi smo opsednuti tom mržnjom, nerazumevanjem, ni podaštavanjem svega što je srpsko. Pa nekad neko sebe uveri da je nepodnošljivo i počne da govori ovde je nepodnošljivo. Onda on zaboravi i na prijatelje, i na knjige, i da nikad nije bio gore. I na da... filmove, i na sve što je bolje. On zaboravi ono što je meni najvažnije kada je reč o ovoj vlasti, zbog čega ja nju branim. Ne zbog ekonomije. Ima drugih ljudi koji se razumeju to i brane ili ne brane. Ja nju branim zbog jedne jedine meni najvažnije stvari. Mi ponovo idemo srpskim putem. Ne idemo kumrovačkim, Titovim, bilo čim drugim. Idemo srpskim putem gde tačno znamo odakle smo krenuli, kuda idemo, ko su nam junaci, šta su nam uzori. I samim tim, onda sve ovo ostalo, ekonomija, budžet, sve to ide kasnije. Ali smisao života, pa ne imate bogate ljudi koji se izvrše samoubistvo, izvrše. Pa nije bogatstvo, ne obezbeđuje vas bogatstvo od nesreće, od besmisla, od svega. Baš sam čitao jednu studiju, koliko ima više samoubica diplomiranih, harvardskih diplomaca, samoubica nego... Nego sirotinje koje nemaju leba da je. Nego u Kragujevcu. A to ne znači da u Harvardu nemaju bolju šansu za uspeh. Ali nije sve u tome. Srpski narod živi od smisla, ako ništa drugo, makar poslednjih 800 godina. Jer da ne živimo od smisla, onda bi se on zvao Muharem, ovaj bi se zvao Mehmed, ja Mustafa, on bi se zvao ko zna kako. Zato što on bi se zvao Dragec. Pa ne znači što bi mi prišli onima koji su nam nudili sve samo da budemo njihovi. Posebno kad je reč o islamu. Jer islam, za razliku od rimokatoličanstva, je mnogo neposredniji. Postaneš musliman, sutradan si izjednačen sa njima. Ali eto, naši preci... I veliki veziri... Naši preci nisu hteli da budu izjednačeni, nisu hteli da decu šalju na školovanje, da budu uspešni, nego su želeli da ostanu Srbi, da ostanu deca svojih predaka i da ostanu očevi svojih potomaka. Kako gledaš ti na one koji se stide što su Srbi, koji su greškom Srbi, koji smatraju da im je to najveći hendikep u životu, da bi voleli da budu bilo šta, i Hrvati, i Albanci, ima Srba koji bi hteli da budu Albanci. Mnoge od njih poznaje. Odrastao sam u takvom. Čekaj, to su i neki tvoji prijatelji. Moji bivši prijatelji, mnogi su među njima. Pa, Olja Bećković je glumila svoju prvu ulogu u filmu, ikada u mom studentskom filmu koji sam ja režirao, gde su glavne uloge igrali Olja Bećković i Srđan Šapić. I kažeš ti njoj dobar dan kad je vidiš? Pa ne, ja nemam priliku za to, pošto oni u širokom luku odlaze, zato što se oni boje istine. Čekaj, ona ne može tebe da sretne. Ona ne može, ona ne idu na isto mesto. Ona nema snagu da mene pozove i da ona i još tri druga gosta ili dva druga gosta pokušaju da me pobede pred svima i da pokažu... Ti bi pristao i pet na jednoga i tri na jednoga. Pa naravno, ali znaju oni za jadac. Oni znaju u čemu je tajna priča. Jer ti ljudi koji se stide svog porekla, to su čudovišta. Da nađem najlakšu reč. Čudovišta. To nisu... To nemoral, neprijatelji, izdajnici. To su neke reči onako. To su čudovišta. Kao kad imate čudovište, ne znate hoće da vas ugrize, neće da vas ugrize, gleda vas, ne znate šta ćete s njim. Mi imamo čudovišta koliko god hoćete u ovom našem gradu, u mom rodnom Beogradu ili tamo gdje sad živi. Čekaj, oni smatra da smo mi čudovište, a da su oni izuzetni. Pa ne, ali da su oni građani sveta. Pa, a to je kao kad bi nacista... Da su oni prevazišli zatucane Srbe. Mariću, to je kao kad bi nacista rekao ne, Jevreji su krivi, nismo mi krivi. To ne funkcioniš. To što oni smatraju,
To je jedna stvar. A činjenično stanje je druga stvar. Znači, uvek vreme sve izgladi, na kraju se sve sazna, nijedna tajna neće ostati neotkrivena, to nam govori hrišćanstvo, to nam govori istorija, i na kraju će se pokazati ko je ovde radio za budućnost, za svoj narod i za svoju, za onu istinu koju mi nosimo. Nismo mi Srbi tek tako, pa evo, neko je Srbi, neko je Francuz, neko je... Ne, mi smo Srbi iz jednog vrlo konkretnog razloga. Te vrline koje možemo nazvati svetosrpskom, te vrline zbog kojih se pričešćujemo, postimo, ispolenimo. Je ti nekad bio žao što si Srbi? Jesi smatrao bi prošao bolje u životu? Bio, ti Srbi su te i zatvarali, ja sam sve vreme... slali te u zatvor, proglašavali te za fašistu, za najveća zla ovog sveta. Ako me nešto dobro stvarno naučio Dragoš Kalajić, koji je bio dugo godina moj učitelj praktično, naučio me tome da se ne obazirem na to šta misle ljudi koji ne veruju u ono u šta ja mi verujem. Jer logično je da oni razmišljaju drugačije. Znači, vi se borite sa nekim neprijateljima ili sa nekim antisistemom bez vrednosti, pa šta oni treba da vole to što ja volim? Oni treba da vole ideju toga da deca treba da pišu, recimo, svoj rad u školi o majici. Oni smatraju da dete ne bi trebalo da piše o majici jer je time rodno ubačeno u to, nego o roditelju broj dva ili ne znam o čemu. Znači, normalan svet koji... Čekaj, roditelj broj dva, majka, roditelj broj jedan... Ili obrnuto. Svejedno je. Znači, oni nam... Čekaj, kako gledaš ti na zahteve u Sarajevu da se ukine ime Republika Srpska, jer to ime vređa bošnjački, muslimanski narod, da je to genocidna tvorevina, da se to zove manji i veći entitet. Mi koji smo se borili u Republici Srpskoj, evo danas sam baš sreo čoveka iz Neđarića, to je jedno najhrabrijih uporišta srpske borbe u tom ratu 90. godine. To su ljudi koji su životima svojim plaćali svoje uverenja. I sačuvavši te svoje, recimo, Neđariće ili te svoje oblasti, oni su sačuvali ideju slobodnih Srba koji ne moraju da strepe od ustaškog noža, od klanja, po ko zna koji put, od nasilnog preveravanja, od isterivanja, od uništenja spomenika, grobalja. Koji to Srbi uništavaju groblje bilo kome? Koji? Pa mi Srbi čuvamo groblje Nemcima, Austrijancima, dan danas u Beogradu. Oni naša groblja ruše, svi ruše, uništavaju, prave od toga smetlište. To su naši neprijatelji. Mi se borimo istinom protiv laži. Mi se borimo pravdom protiv nepravda. Ne samo mi za Srbe, a oni protiv Srba. Ta borba je na kraju dobila i etičku dimenziju, i vrlinsku dimenziju, i duhovnu dimenziju. Sveti Sava nije bio nekakav hajduk, gusar, razvojnik koji je poveo Srbe u budućnost. On bio svetitelj. Taj duhovni put koji mi idemo, to je ta uska srpska staza koja u sebi ima tu duhovno svetlucanje, spasenja. Pa nije knez Lazar išao da izgubi. On išao se bori, ali je znao da nije sve samo u tome ko će 28. juna 1389. fizički pobediti, jer ta pobeda neće trajati stotinama i hiljadama godina, trajeće neko vreme. On je znao da je suština u tome da ne izdaš iznutra sebe, svoje pretke, svoje zavete i ono što mi zovemo svetosavlje. I što smo ponovo pronašli. Mi danas imamo predsednika koji ljubi ruku, celiva ruku monasima na Svetoj Gori, u Hilandaru. Ne samo patrijarhu. To je za mene važno. Mi imamo situaciju da crkva možda traži bilo što od države i da dobije ispunjeno. To mene zanima. I ja svedočim to. I zbog toga sam na strani te i takve države. Jer je tako. Sve ima svoj kraj, pa i ćirilica. Nisu sve banke u Srbiji inostrane, poštanska štedionica, jedan vek tradicije, kupila u decembru prošle godine Komercijalnu banku AD u Banja Luka i proširila poslovanje u regionu s ciljem da bude svojevrstan finansijski autoritet među Srbije i Republike Srpske. Za sve vas koji se pitate da li može super brzi internet preko 250 kanala, neograničeno razgovaranje mobilnim telefonom, odgovor je moguće samo u MTS Box Optika paketima. Za energetsku krizu idealni su šporeti na drva Smederevac, mada su u ovoj emisiji se pojavili neki otporaši koji su rekli kad se dočepaju na vlasti odmah će da zabrane šporete na drva. 10 miliona
primjeraka. Imamo i Rubino vinjak za koji je francuski predsjednik Macron rekao da je najbolji konjak van Francuske. Kad kliknemo u kabinet Emmanuela Macrona, mi vidimo ono burence Rubinovog vinjaka. Ovo je jedna light varijanta Rubinova vinjakova. I za kraj oda srpskoj pameti, afrička šljiva koja je pobedila Pfizerovu Viagru za muškarce koji znaju, afrička šljiva ne pada. Ovo je bila Ćirak.